ljudi. Energija, publika, gosti. Pa ne znamo dakle da počnemo. Nedelja. Nedelja. Da, pa da počnemo iz početka. Ajde, koji je početak, Siniša? Pa Boja Nedeljković. Hvala, Siniša, hvala. Pa onda? Pa onda. Siniša! Normalno, pa Siniša, pa, onda? Pa Sanja. Onda Sanja. Onda, onda Siniša. I Vesna, normalno, dragi moji. Hvala. Vaša četvorka omiljena nedeljom u terminu 13 do 16 časova. Mnogo vam se dopao koncert koji smo videli prošle nedelje. Hvala vam na poverenju koje nam ukazujete. I danas, zaista, kažem vam tog puno srca, divni gosti i oni poznati i oni koji tek treba da postanu prave zvezde. E pa, dragi kolege, hoćete malo do vaših pozicija. Ja bih malo da... Oni, njima je bliže, ja bih idem malo dalje. Da pozdravim naše prijatelje. Ajde. Na samom početku, tako pravila nalažu, te u to ime Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Sa nama su i Soker sportske kladionice, koji su jedan od lidera u Srbiji, u konkurenciji oni koji priređuju sportske igre na sreću. Najbolje kvote, fenomenalni bonus i uživo klađenje, online kazino, sportske kladionice Soker za prave igrače. Tu su i Gođi sokovi. Dakle, sokovi sa goji bobicama sa Himalaja, goji jabuka, goji malina i goji breskva. Budi prirodan, budi srećan, goji. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. I za kraj, Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reumer, tritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa iz sportskih povreda. Sports krim sadrži meš prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Dakle, ovo nije kraj, ovo je početak jednog druženja. Prema tome, dobrodošli u Zvezde Granda specijal. Posle male kratke pauze, dragi moji, imamo divno zadovoljstvo da danas popričamo na mnoge teme. Zaista interesantne stvari je ekipa Grand Produkcije pripremila za vas. Imamo dva punkta. Ako ste gledali prošle nedelje emisiju, videli ste otprilike o čemu se radi. Imamo, dakle, one naše seriozne poznate naše goste i sveta show biznisa, sporta, kulture, umetnosti, a imamo i neke nove, mlade nade Zvezde Granda specijala. Dakle, odemo mi prvo tamo do Vesni i Siniše da oni predstave svoje goste. Dragi kolegi, izvolite. Hvala, Vojo, puno. Jeste baš tako kako je Voja i rekao, 100 najboljih za koje ćemo navijati tokom takmičenja Zvezde Granda. Večeras, danas su sa nama dečaci i devojke koji su bili sinoć, a ovde, pored Siniše i mene, su tri sjajne dame koje su onako zaslužile ozbiljno poštovanje kada je reč o njihovim karijerama. Je li tako, Siniša? Tako je. To su tri fatalne plavuše. Milica Dabović, Suzana Mančić, Nikolina Kovač i Vesna Milanović. E, tako, idemo do Sanje i do Voje da predstavimo one najbolje od sinoć. Jeste, evo, Sanja, imaš čast i zadovoljstvo, ti koji obično prozivaš na sceni i na bini sa njima, sad sedimo sa njima. Sad sedimo, sad je neka druga dodatna trema, verovatno zbog razgovora, ali nema treme kad je pevanje u pitanju. Nema. Sa nama danas u emisiji Zorana Mićanović, Nikola Nani, Natalija Joksimović, Mahir Mulalić, dobro nam došli. I u nastavku Bojan Pavlović, Marijana Čobanov, Aleksandar Prajzović i Dušica Tričković. To su kandidati koji su danas mogli da dođu u ovu emisiju. Jeste, obzirom to na to buduće, da su neki izostali. Jeste, oni su u petom krugu, čućete neke priče o njima. Videli ste ih sinoć u emisiji, kako oni primaju kritike, savete od mentora, šta im oni govore, šta ih hvale, šta ih kude i tako dalje. Ali ćete danas imati prilike da malo više čujete o njima, ko su, šta su, čime se bave, šta rade, gde izlaze i ostale stvari. Ali ipak muzika je ono nešto što je dominantno, je li tako? Tako je. Sjajan šlagvort, Vojo, hvala ti puno. Rekli smo tri plavuše, tri gracije, ali pošto ovo nedeljno popodne, vi verovatno ručate i uživate, mislim da je red, Siniša, da otvorimo sa jednom divnom pesmom. Tačno je tako. Po tvoje želji. Pa može, to će biti naravno Nikolina Kovač, jedna prelepa pesma koju ona obradila od Dine Merlin. Hvala, Merlin, tako? Hvala, jeste, hvala.
Ona se šunja sa avale. Ti spavaš snom pravedne. Tri puna kofera sjevera. E, otkad bi se nisi javila. Nikolina, možda je nezgodno na samom startu da te pitam, ali o kome to, kako se zove, nikome ne pričaš. Volim ovu pjesmu. Aha, ali iz duše si je otpevala, znači treba neke sećanja da budu. Pa, sasvim slučajno i sasvim spontano. Ja tako čujem pjesmu koju dugo nisam slušala i onda negdje razmislim da bih mogla da napravim cover za istu. Pošto među vremenu, cjelokupna ova situacija, ja radim na svom prvom studijskom albumu i onda ne želim do tada ništa svoje autorsko da izbacujem do tada, a onda se tako nekako družim sa muzikom i pokušam da napravim cover za neku pjesmu koja se meni dopada. U ovom slučaju to je pjesma Dine Merlina koja je negdje onako možda malo zaboravljena i meni je nekako mnogo, mnogo draga. Naše kolege su pisale o tome kako je korona, Bogu hvala, da kucam u drvo prošla, ali to nije ostavilo traga na tebi, zaista i stylingom i fizičkim izgledom prkosiš bolesti. Pa, nije ta stvar, nije zaobišla ni mene stvar, ali to nešto što je, što je manje lijepo. To ti se zapravo dogodilo u Sarajevu kad si išla kod svojih, jel? Jeste. Ja kažem, to je greška u korisima u 95. minutu, bukvalno. Sve vrijeme sam se čuvala, pazila i jedna mala nepažnja. Ali dobro,
prosto tako je trebalo da bude. Najbitnije je da sve na kraju ispalo u redu i da je dobro, a da sad vraćamo na te neke stvari koje su manje lepe, nećemo. Ali da, prvo je ljudi da vode računa i da nije bezazleno i da nije naivno, nije nikakva teorija zavjere, zaista postoji i nije naivno ni malo. Da, ali meni je fantastično Suzana Mančić. Ja je zovem, kažem, Suzana, 13. januar snimanje, ako možda da kažem, molim te, ne mogu, bit će neka žurka preko dana. Joj, ti ne znaš koliko ja želim. Nemoj kafane, ne, Suzana, zaželjela. Ne znaš koliko ja želim kafanu i ludilo. E, Suzana, kako i da znaš, da nije bila uticala... nijedna. Šta, nijedna? Nijedna kafana. Sve što sam okrenula, hoće li biti nešto? Gospođa Mančić, ništa. Posle vidim na Instagramu ljudi slavili muzika, okupljanje. Kako to meni niko nije dao da ja dođem i da se provesim? Pa trebali ste im pisati u inbox. Da. Gde se nalazite? Zato što su mislili da su u Atini, a ti su u Atini bila ozbiljan lockdown, jel tako? Sve je zatvoreno, ma ja, ništa ne radi. I sad je, i sad je, i to je katastrofa. Tako da ja obožavam ovu našu Srbicu, gde možeš otići i u restoran. I sesti sa prijateljicom na kafu i odići u pozorište. Oni o tome mogu samo da sanjaju i u velikoj su depresiji. Pa da, dobro, da. Tamo muž može biti miran gde mu je žena, u kući. Da. Pa evo ja sam baš u kući. Evo ja sam baš u kući i Simeon koji je rekao, a neću ja dolaziti u Srbiju do jeseni. Sad kad je čuo kako kod nas ima vakcina, kaže, Mancic, jel ti možeš meni da organizuješ neku vakcinu? Pa rekao, ne mogu ja ti organizujem, evo imaš svoju kancelariju, imaš ovde svoju firmu, znači imaš sva prava da dođeš i da se vakciniš. Ja mislim da je vama bolje da se on ne vakciniše, da je još malo tamo. Neka, da vi imate neka, vašu neka. Slobodicu. Daj da se oslobodimo i da se on oslobodi tog straha, jer oni se stvarno tamo mnogo čuvaju. Da. Mi ovde ne. Mislim, maska... Disciplinovan, nosimo masku, da. Držimo tu fizičku distancu, ne Daj, grlimo se, ne ljubimo te, se. Evo sad smo se svi ovde izgrlili. Ali zato što smo vakcinisani. Zato što smo preležali. Da. I tako smo mirni, jel tako? I ja, se ja, nadam... nisam preležala, ja Nisi. Sam se vakcinisala. Aha, da. Dobro je. Suzana, vam teže palo što nema kafane ili što nema grljenja? Ma, ne znam šta je gore. Ne znam šta je gore, stvarno. I potpuno je u pravu, potpuno je u pravu. Naročito Suzana, koja je uvek nasmejana, dobro raspoložena, koju prijatelji vole i lepo si rekao, dnevne žurke, matineji, večernji izlazci, večere s drugaricama. Ne, moramo sad noću da se družimo, ne znam, do zore, ali četiri, i preko dana. Do četiri možeš kući. Sve što može da se uradi preko noći, može i preko dana. Tako je. Šta? Ja sam rekao i ta Srpska nova godina... Pa daj, krenemo u 2 sata. Pa korona napada pa i preko dana. Pa do 8 divota jedna. Sada me Suzana otkrila, ne morate deco noću, možete i danju. Tako da, to je to. Tako je. A ne znam da li tokom korone kaže? Može da se igra basket. Može. Može? Da, može. Na otvorenom? Pa ne i na zatvorenom, ali nema gledalaca, nažalost. A rekreativno? Rekreativno može. I na otvoreno i na zatvoreno. Dobro, kako Milice ti? Beba... Obaveze, basket, jel stižeš sve? Pa naravno, nego ja sam potpuno i danas toliko uzbuđena što sam ovde, prvo među vama i ovim lepim damama. Dugo se nismo videli. A i gledaš Zvezde Granda, jel da? Gledam obavezno i navijam za ove naše mlade nade. Kao što i mi u košarci imamo talente, vidim koliki su u muzici i baš se radujem tome. Ali ovo je meni danas palo teže nego na olimpijskoj jednoj utakmici. Stvarno? Nego se preznojavam od kad sam došla ovde, uzbuđena. Ali zašto kad si među svojima? Pa jesam, ali nekako srećna sam, valjda što sam ovde sa vama danas. E, draga pa, Magrica, dobro, dobro je biti uzbuđen u ovo vreme korone. I na ovaj način. I po danu. I po danu. E, dobro, dok se vi udobno malo smestite, popijete kaficu za dobrodošlicu. Ja mislim da je red da nam Sanja i Voja predstave dva mlada bića koje su već, vidim, sa njima u društvu. Jeste, Vesna, hvala i publici, hvala i tebi. Osjećam se već malo stvarno ko Ćale, ko Popović u pokušaju. Da. Sanja, evo, ja ću da predstavim devojku ti mladić. Zorana Mićanović, mlađa od mog sina godinu dana, ima 16 godina. Dobrodošla, Zorana. Bolje vas našla. Pa i kako se ne bi osjećao kao tata. Da. I sa nama Nikola Nani, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao, dobro večer, Vojo. Zašto kriješ prezime? Kako? Zašto kriješ prezime? Pa ne krijem, nego to onako dugačko mi je to sve. Nikola, Nani, Spasić. Možda je lakše samo Nani.
To je najlakše, nego mi ovako moramo da ispoštujemo procedure. Jesi znaš, da mi u Grandu imamo neke procedure. Nisam, obožavam Grčku. Grčku muziku. Nemoj more. Da pričaš. Da. Pa evo, Suzana može da ti završi... Filakija. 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 Et mi Aleksis Orgo sa vojme, po Aleksis od Base Lantema po Leksume. Šta mi ispriča sve? Ti mu ne sagapimo. Volim te, zvemu moja. Dakle, voliš Grčku, je li tako? Jel imaš neku omiljenu grčku pesmu? Da, mi Mutimonis. Matijamu. Matijamu. Ne plačite oči moje. Tako to je. Sam ja pevao sa Dalarosom 81. Sećam se. Divno je bilo. Strašno iskustvo. Da. Što se tiče Zorane... Zorana se toga ne sjeća. Zorana se ne sjeća. Mislim da nisam bila ni tad ni rođena. Pa znam, nisi bila rođena, sigurno. A šta ti voliš od muzike, Zorana? Pa ja iskreno slušam sve. Mislim, najviše volim narodnjake, ali slušam i pop i stranu muziku, ali najviše narodnjake. Je to dok šišaš? Pa da, da. I dok šišam slušam muziku. Je ti možeš da središ možda frizure? Evo imamo ovde 4 divne plavuše. Vesna upravo namešta frizuru Nikolina, Suzana. Pa za sad još ne, ali inače ja sam muški frizer upisala, sam za muškog frizera. Onda Sinišu. Evo Siniš. I boju. Na meni da vezma. Ko bude hteo? Može, može. Dakle, frizer koji peva. Pa da. Da li lepše ošišaš dok pevaš? Pa ja mislim da da. Da, muzika iskreno... Mislim da se ti zaneseš malo kad pevaš i ošišaš do ovde. To, da ne pogrešim nešto. Ali moramo da kažemo da je ona osvojila svih 6 glasova, prema tome nisam baš sigurna da se tu nešto greši. Ne znamo kakav je frizer, ali znamo da je odlična pevačica. Međutim, ne volimo mnogo da vas hvalimo, posebno zato što to Dragan Stojković Bosanac ne voli, jer ne želimo da vam napravimo kontrauslugu. Prema tome, to što se nalazite u 100 najboljih kandidata, ne znači da treba sada da posustanete. Naprotiv, budite još bolji i još jači. Hoćemo, naravno. Dobro, Nikola Nani. Reci ti nama nešto svašto tu se o tebi pričalo kroz show programa, ali vidi, najupečetljivije je to kad ti Jelena Karleuša kaže da si super Dasa i to onako, naš pogleda samo malo onako ispod obrve i njoj je to dovoljno. Reakcije nakon toga? Pa reakcija, ako je bila iskrena, nadam se da jeste, pa šta znam? Pa šta kaže okolina, kako pa šta zna? Pa šta kažu sad posle toga? Pa kažu, baš ti je Jelena bacila oko i te stvari, mislim, ne znam. Ali imponuje. Čekaj, Jelena ti bacila oko. Tako oni kažu, to nisam ja rekao. Aha, dobro. To nisam ja rekao, nemojte. Pazi, Jelena ovo gleda sada. Pozdravim Jelenu, ako gleda. Lepo, hrabro. A ti si Zorana kod Milija. Da, ja sam kod Milija. Ti si inače Šapčanka, je li tako? Da, i Šapca. I Šapca. Ti si Nani kod Milija. Da, oboje smo kod Milija. Oboje su kod Milija. Jeste se sastali nekad na nekim probama? Jesmo. Jesmo, smo kad je bila proba, sastali smo se. Pa jel onda ti navijaš za njega dok on peva i ti za nju? Ja navijam za nju. Također ja za njega. Da. Ajde da vam verujemo. Ali dobro, ti predstavljate jednu grupu. Nani, pazi, mi imamo ekipu koja sakupi sve. Pazi, ono što Vesna i Siniša nađu, to ne može ni policija da vam pronađe. Sve podatke. Dakle, oni imaju info neverovatan. Ja ne znam odakle oni to kopaju. Na što su društvene mreže za njih? Ništa, slepa knjiga. Dakle, ovako, kažu ovako, ti trenirao fudbal, išao na boks, ideš u teretanu, stručnjak da zavoli i da uništi. Aha, to je cita Željka Samardžića. Ne možeš sad, to moraš drugačije. To moraš drugačije ti da pročitaš. Znaš ti to sa onako setom? Pored muzike! Ne, seta, da uništi. Daj mi klavijer neki onda. Ajde, molim te. Pored muzike, bavi se ugostiteljstvom. Skoro je otvorio Nargila bar. Vojislave, ključnu rečenicu. Stručnjak da sve što zavoli i uništi. A ima samo 25 godina. Kako je to moguće? Evo sveću da bacimo, toplo mi je. Kako uništavanje? Ne znam šta ti kažem, Sanja, nekako nemam sreću ljubavi, ne znam šta se dešava to Sanja. Evo ga, još jedan mali oglas za zaljubljivanje. Prošli put smo na centralnom mestu tražili, prošle nedelje kod Slavice ljubav, sad tražimo ovde kod ovih kandidata. Mislim i to. Dobro, deco, jeste vi spremni da nešto nama zapevate? Jesmo. Jeste. E, sad ovako, da mi vidimo šta ste sinoć vi pevali, ali pre toga... Hoćemo na Nikad nije kasno. Da vidimo šta je Čika Žika spremio. U emisiji, a za to vreme da se ova deca ovde postave i da napravimo žurku, što da ne, nedeljom, uvek u isto vreme.
videla sam iz ovog uvoda, znači, jedno divno obrazovanje, rad na nekoj drugoj strani i sada ta ljubav koja je, eto, u 50. konačno procvetala kako treba. Ljubav prema pesmi i muzici, je li tako? Baš tako. To sam pomislila, ćete reći, procvetala, baš tako. Pozdrav za moju Ludmilu. Ja ljublju tebi, ja, Maja... Ljubila. Daraga. Maja Daraga, ja, krasiva. Krasiva, bravo. Bravo, sve si ljubio. Pronašao sam tako, zavide mi si, što sam tako srećan ja u ljubavi. Pronašao sam tako, zavide mi si, što sam tako srećan ja u ljubavi. Mara jedva te poznala dišuje. Pa kad je šminkerka umislila da je fasaderka. Sestro, smanji malo, pomislit ćemo da je osedela Pamela Anderson. Ja. Gospod Nikoliću, imate li šta izjaviti za lutujuću kameru? Isus, kak je veliki. Očigledno je da je Marina omiljena boja Karirana. A kapica kao da je maznula od automehaničara Šuce, velikog majstora za dijagnostiku. Čačkalica može da posluži, na primjer, da pokušaš da se sakriješ imitirujući meze, pa ako upali, upali. E, pošto je sale, cenimo da imitira sal amu, je? Htio samo da vam napomenem, šminka vam se malo uzima. A vama da napomenemo, linija vam se malo uzima. Aj, čiku, dahnite pa izdahnite. Poslušala Nadu Macuru pa nosi slojevito. Nemojte više da ne završite na izdisaju. Ali Viki je sve nadmašila u inovacijama. Šta je znači VMJ? Pa verovatno velika i mala dioptrija. Pa ako si tu nama nadrndo. Snimaju ove komentare gde pi*** sve i ispadam ja z***. Evo, mi ćemo te pustiti na miru. Je? Jadna mira. Je. Ja. Mili moj, mili, najpametniji, prvi na svetu, kralju, legendo. Znam da se nešto zaboravio, znam. Jesi, prvi sam primetio Biljanu Seči Ivanović. Da, prvi sam je primetio tu Seči Ivanovićku i vidi dokle sam dogurao. Maro, evo za tebe jedan ekstremno glup fast i food vic. Došao kod dilera narkoman sa piletom i kaže... Daj mi hašiša, je. A šta će pile? Pile će belo, je. Izvini, Flojde, nismo te prepoznali. Jao, voda, pa dajte čoveku nešto konkretnije. Tek sad sam ukapirao šta znači ovo VMJ. Aj, prosvetli me, majke. Pa to je bila reč, vidim, samo je progutala par slova, je. Jel je zaginuo kad su žurke zabranjene? Ej, sale, slatko ispred tebe, uf, pa slatko, pored tebe. Ej, slatki greh i dalje u njegovim venama. A ako mu skoči šećer, imat ćemo da opskrbimo Kinu Plus da ostane za donji šiljakoce. Mara uvek nosi neke šašave majice i šta je ovo, neki medo? Ma jok, to je ona, al predijete. E, al zato je sale tu sve ravno do tačije. Izvini, sale, što te budimo u radno vreme. Šta sad traži? Znaš, mili moj, mili, svaka šuša da nas vozi, je. Znamo i Davide, ne znaju ni napred da voze, kamoli u rikverc, e, kad bi takvima bio mentor. Znam, usavršili bi to neznanje, je. Boske malo preteruje s ovima sepsolomu. Sipa ne žali, ako ovako nastavi, ruke će mu biti veći zavisnici od alkohola nego guša, je. A gušo fozono, moj dragane, što me zapostavljaš? Dragi Sale, pišem ti sporo jer ne znam da li znaš brzo da čitaš. I sa velikim slovima jer ne znam da li su ti džozluci prošli na tehničkom pregledu. Radim na nekom šalteru, cirkam neki visk, ovaj misi vodu i zbog toga sam stalno vesel i nasmejan, što i tebi želim, tvoji najmiliji mili. Boske, šta si se odjednom unervozio da nisi vidio Vesića Sašovom ispred svoje kuće, je? Ispred njega voda, to ga strašno vređa. Da vidimo šta to ima iza leđa. E, kad se mnogo gladni, nervi popuštaju. Plus stres kad sale podvikne, pa akanje sa takmičarima. Plus stres, bato, kad Karleuša dođe obučena. Joj, strašno je.
a bio je Kultip. E, dragi gledalci, pored mene je Boba Rajević i pre par nedelja gostovao je ovde, a 10 godina nije ga je bilo u Grandu. E, onda je ta pesma eksplodirala, pa duet sa Kajom eksplodirao i zato smo ponovo pozvali Boba Rajevića! Bobane, reci ti meni kako ova pesma što si obradio i ti od Dina Merlina, kao i Nikolina, kako prolazi? Prvenstveno, svima dobar dan, vama ovdje. Vidite koliko lijepih žena oko mene, ja jednostavno sam zbunjen, imam tremu. Super, obrada od Dina Merlina, ja pravo da vam kažem, kad sam dobio poziv za emisiju, iskreno ti kažem, mislio sam nešto svoje da otpjevam, međutim, na zahtjev pojedini kaže, ne, molim te, tati je pjesma super legla, hoćemo da čujemo nju opet, ona je super prošla. Kao što ste rekli, 10 godina me zaista nije bilo u Grandu. Prošli put otišao i sad očigledno sam se navikao, eto, mene svake nedelje kod vas. Može. Hoćemo ponovo da čujemo. Hoćemo. Kako se zove pesma? Pustite me. Pustite me i samo za vas, Boban Rajović! Hoćeš mikrofon ili ne? Uzela svu sreću da je s tugom pomiješa. Rastavim kad ne mogu.
ljubavi. Puno ti hvala, vidimo se, zdravo. Ćao, ćao. Hvala ti što si bio, a Siniša se već spremio da ćaska sa našim drugaricama. Da, ja mogu da kažem da smo pre jednu nedelju danas snimali jedan spot. U pitanju je Suzana Mančić, VTR je u pitanju, pukla tikva, pa da vidite kako je Suzana izgledala pre nekih nedelju dana. Ajde da pogledamo, dobro, pa se vraćamo. Dobro, da vidimo. Pitam i ovde publiku, kakva je Suzana bila mačka tada, a? Mogu li te nešto da kažem, Vesna? Hoće Nikolina nešto da kaže. Samo da napomenemo da je ovo 85. ili 6. Jel' tako? Jel' pa tako nekako? A zapravo si sada kao starija sestra ovoj Suzani. Znači, koliko je to pre? 35 godina, jel' tako? Ja, tako. Tako, 35 godina. Pre nedelju dana. Frizura ista, kao što vidite. I boga mi izgled isti. I lepota. Htela je Nikolina nešto da kaže. Htela sam samo da kažem da na našoj javnoj sceni se nije pojavila žena kao Suzana Mančić. Ovo zaslužuje aplauz, ali zaista to tako. Čast i mojim koleginicama koje zaista ima predivnih, prelepih, ali... Kao Suzana Mančić nije se pojavio niko. Pa Suzana, kad smo našli, izašli, pa je pukla tikna, tikva na dva dela. Boga mi je pukla. Boga mi je pukla. U stvari, ljubav je sve rešila. I tako kaže i u pesmi, da, ljubav je sve rešila. Znate ko je pravio tu pesmu? Tu pesmu je pravio Asim Sarvan. A Dragan Knežević aranžmane. Pazi, to je bila neka stara garda. I mislim da crvena boja meni uvek donosi sreću. Jeste, evo i sad si u divnoj... Pa nisam baš u crvenom, ali eto, da. Sluti na radost, sluti na radost. Sluti na radost. Pošto su nam tu i kandidati mladi koji su na početku karijere, eto, odličan savjet, ti zaista traješ, imaš ozbiljnu i dugačku karijeru, vrednu poštovanja. Tako sam rekla i na početku i to je stvarno tako. I do dana današnjeg svi želimo da te ugostimo u svim našim emisijama, na svim televizijama. Što je meni drago. Tako je. Što je meni drago i laska mi. Šta bih mogla da poručim vašim kandidatima? Oni su na samom početku, spremni su, talentovani su, samo što svaka karijera ima svoje uspone i padove koje uopšte ne zavise od tebe. I nikada nemojte da klonite duhom. Eto, to samo mogu da vam kažem. Budite uporni, budite istrajni. I kad ide i kad ne ide. Tako je. A pogotovo kad ne ide. Tako, u prilog tome možemo da se nastavimo sa Milicom. Jel' tako, Milice, ti si kapiten bila ženske srpske reprezentacije. Molim vas veliki aplauz koja nam je toliko radosti donela. Toliko smo se radovali, toliko zlatnih medalja ste osvojili. Prestala se da se baviš košarkom, ali je negde privatan život nije bio tako briljantan kao karijera. I ti si o tome, na čemu ti ja stvarno čestitam i kao žena i kao voditelj, javno govorila. Nisi se libila da kažeš kad ti je bilo teško.
Pa nisam, zašto bih, ali ja bih rekla kao što svi sportisti govore, rad, rad i samo rad. Znači, deco, samo radite, trenirajte u stvari svoj glas i sigurno ćete uspeti, jer važno je da imate cilj. Ja od malih nogu, već kad sam bila mala, moj je samo cilj i moja najveća želja je bila da uspem, da se moje ime čuje. Ja sam sanjala o olimpijadi, olimpijskim igrama, ali nikada osvojim jednu bronzu. Kad sam došla tamo, prvi moj utisak, sećam se sa sestrom, samo smo se pogledali i rekle, uspele smo, zajedno smo. Nema ništa lepše nego biti sa sestrom rame uz rame, slušati himnu, plakati. Bravo. Yes. Himnu. Yes. I jednostavno ponosna sam zato što smo uspele. Uspele smo da osvojimo toliki uspeh za naš narod. Godinama sam bila dole ispod balkona. Ja kažem, a onda kad sam se popela gore sa zlatnom medaljom oko vrata na balkon, htela sam samo da poletim, da skočim, da me narod uhvati. Jer to se jednostavno, taj osjećaj i uspeh se ne može opisati rečima. Ali kao što si Veco rekla, moj najveći uspeh je moj sin. I sve te medalje se ne mogu opisati sa onom jednom, u stvari mojim sinom i decom koje su došle posle toliko godina i donele mi gde piše za najbolju osobu na svetu. Bravo. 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 U prilog tome imamo jedan prilog, a tiče se tvoje karijere. Ajmo da pogledamo svi zajedno. Tako je, Siniše, ja smo prikupili sve tvoje koševe iz mogućih i nemogućih situacija. Onako, nadmoćnih devojaka, tri puta viših od tebe, ali ti si bila broj jedan. Pa, bila sam neko ko je imao srce i dušu i ko je ginuo na terenu, po tome me ljudi poznaju. Da. E, ali da li se od tog dinamita i te srce i duše i te ludosti može ginuti i u ljubavnom životu privatnom? Pa, poginula sam davno. Znate, sad ću ti reći, jednom sam sa Gocom Tržan gostovala i kaže kako je ona ima medalju u promašenim izborima muškaraca. Ja kažem, hvala ti Goco, do kraja života ja imam i tu olimpijsku. Koliko sam promašila u ljubavi, to ne može niko. Ali opet, kruna, kao što sam rekla, je moj sin i ide se napred. Sada je ono što je najbitnije, radim sa decom i kamp, jedva čekamo da se to ostvari. To je moja najveća želja, da deca jednostavno idu nekim pravim putem, ne ovim krivim, što je sve više i više oko nas. Jeste, i dalje si kapitan svog života i bravo na tome. A Sanja i Voja u svojim foteljama za počasne imaju drugo dvoje. Jeste, hvala Vesna. Tako je, nastavljamo sa detaljnijim predstavljanjem naših kandidata. Sa nama je Natalija Joksimović. Dobar dan, dobro nam došla. Uzmi mikrofon, Natalija, bolje se čuješ. Dobar dan i bolje vas našla. Da. Hvala. I Mahir Mulalić. Dobar dan. Doputovao iz Gračanice. Taman pred emisiju, je li tako? Taman pred emisiju. Da kažemo samo da je Gračanica u Bosni i Hercegovini, je li tako? Koliko kilometara ima? Dovde, do Košenjak filma, Avo filma. 250 km. 250 km, svaka ti čast, dobrodošlo. Natalija iz Beograda, učenica 15. Beogradske gimnazije, maturantkinja, pevačica, igračica, modelarka, namešta frizure, šminka. Bila sa 13 godina, u Pinkovim zvezdicama si bila. Da, sa 13. Sa 13 godina.
tebi je u stvari život dat da budeš na sceni. Ja ne znam kako drugačije to da tumačim. Da, ti mene tako. Pitaš, matorog čovjeka s 57 godina, malo pre, kako mi stoji kosa, da li napred ili nazad. Ne znam gde si našla mene da sam ja neki modelar za frizure, ali ajde, rekao sam ti da ti dobro stoji. Mislim, svaka ti čast. Voliš scenu, uživaš u njoj, mislim, iskreno. Uživam, uživam. Prosto muzika i je prosto moj poziv. Da li, ja sam završila muzičku školu, dobro. Nižu, i od tad mi je, a i od malena, želja samo da pevam, da se bavim muzikom. Jesi imitirala nekad neke pevačice ili to? Nisam. Gluma nije moj poziv. Dobro, a jesi imala neki ona, idole, da kažem, pevački idole koji su ti bili ono kao vodilje, u smislu domaće muzike, strane muzike, bilo koga? Ono, kad si bila još mlađa. Ne, zato što ja od malena sve slušam. Sve mi je tako dato da slušam. Dobro, i narodnjake, i pop, i strano, zbog sestre rođene, i sve. Znači, od malena sve slušam. Svaka ti čast, dobro, lepo. I Natalija je jedan od onih pravih primera, a to je jako retko, koja kaže za sebe da nema tremu. Trema je reč koja se možda u našem takmičenju najčešće spominje. Mislim da do tog broja da su kandidati već shvatili da stvarno ne treba da se vade na tremu, jer je previše priče o njoj. Ali ti kad staneš na scenu, to je to. To je tvoje prirodno okruženje i ti tu pripadaš. Ja toliko jako želim da se bavim ovim poslom da mislim da mi trema stvarno nije. Ja se prelepo osjećam na ovoj sceni, stvarno. I prosto nemam taj vid loše treme. I to je pravi znak da si na pravom mestu, pre svega. A ima i mentorku koja je rođena operisana van treme, nema u genetici, Jelanu Karleušu, jel? Tako je. Kaži mi ovako u poverenju, dok se ne raziđemo, koliko je ona opasna kao mentor? Ona i Mira Škorić, njena... Nisu uopšte opasne. Stvarno? Da, sve što kažu za naše dobro. Aha. I da bi nas malo dozvali pameti kandidate. Tako da, stvarno... Nije teško super saradnja? Ne, nikako. Ako hoćete da sarađujete, nije. Aha, dobro. Kod Mahira važi ono kad ti se zatvore jedna vrata, onda ti se otvore druga. Tako je tako bilo je, u tvom slučaju. Ti si rešio, neću više da budem na mašinskom fakultetu i od tog trenutka tvoj život je počeo da bude i počela da bude muzika. Samo kako muzika. To? Pa, ne znam kako da vam opišem. To je jednostavno od malih nogu se vuče to i ta prevelika energija i želja prema bavljenju, prema pjevanju stvari i muzici. To je počelo od malih priredbi, onda poslije... U školi si pevao? Da. Onda poslije neki festivali su isto bili tu. Pa i nagrade, neke koje su nagrade, govorile. Da, prvo mjesto to je bilo u Banja Luci, 2011. godina, koliko se mogu sjetiti. A koliko si imao godina ti tada? 11 godina? 11, 12 godina. 11. Ali vidiš taj ljubav prema muzici. Na dan kada si trebao da imaš maturu, matursko veče, ti odlučiš gde da odeš? Ja odlučim da odem u Tuzlu, jer sam prije, prije 7 dana, prije svoje mature, gledao kad su audicije za Zvijezde Granda. I taj nekako se potrefilo da to bude, sjećam se i datuma, 21. maj 2016. I taj dan sam otišao na maturu, naravno stigao sam poslije, ali prvo sam otišao na audiciju, bile u 12 ovako sati, mislim, i nisam, ja mislim, otpjevao ni refren, Saša je rekao, kad neko zna da peva. Ajde, što ima kao... A mene je stid bilo. Znaš da pevaš, gotovo, ajde bre, gotovo. I rekao je, nema šta, znaš da pevaš i to je to, jel tako? Pa dobro, a mada je falilo iskustva, naravno. Jasno, ali prvo si maturirao u Zvezdama Granda, pa si otišao na svoju maturu, jel tako? Tako je, tako je. A da li bi sebi oprostio da nisi stigao na matursko veče zbog audicije? Oprostio bi. Bi, jel da? Znači, ovo je tvoj san, definitivno. Definitivno. Bravo. Natalija, imaš još neke svoje veštine, ali nemamo mnogo vremena. Ono što je lepo istaći jeste da ti sama sebe doteruješ kada je šminka u pitanju. To je nešto što si usput naučila. Pa, od malena, mislim od malena. U 7. nekom 8. razredu osnovne škole sam krenula da se šminkam. I za prvi krug. I sad za ovaj poslednji što je bio sinoć što se emitovao. Pa i sad sam se sama našminkala. Lepo. Dok se ti šminkaš, znaš šta radi Mahir? On peca. Čovjek voli da peca. Ima 23 godine i voli da peca. Ti, Vojo, voliš da pecaš? Pa ne bih sad baš pri gledalcima da kažem... Da, a može Mahir da otkrije u kojoj reci najviše voli. Da, na primjer, ili koju ribu voli da peca. Ajde. Da. Pa to je... Ta ljubav mi je...
prešla od oca, jer sam s njim od malih nogu bukvalno krenuo da idem na pecanje i na rijeku Bosnu, na Savu i tako dalje. I onda smo poslije vremenom počeli da idemo na neka jezera i da lovimo ribu štuka. A, štuka. Štuka. Da, de, odgovor. Štuka. Zadovoljen štuka. Sa odgovorom. Uvijek za štuku, što da ne. Voliš i ti kako štuku. Ne, štuka je moje drugo ime. Da, da. U životu. Da bude, da ima, mislim. Da. Ovoj, jeste mi vi dobro tamo? Mislim da vas ne želimo da zanemarimo bilo koga naših uvaženih gošći, pa zbog ne, toga. Ne, da vam posla, hvala Vojo, divan si. Naše ribe su na sigurno. Naše ribe su, boli glava. Evo, baš hoću da vas pitam sve tri, jel da Natalija i Mahir onako zvuče prilično samouvereno, što je jako dobro za početak karijere? Pa jeste dobro, jeste dobro. Samo Natalija, ako si majstor šminke, šta će ti naočare? Jesi ti našminkala danas ili se nisi našminkala? E, ali to je styling. Naoče su tu da bi privukle pažnju. A, dobro, dobro. I tvoj nastup je inače privukao pažnju, baš si bila dobra. Hvala na. Vidi se ko ti je mentor, vidi se. Hvala puno. E, da se vi sada takmičite. Aha. Koga bi izabrali kao mentora? Ja bi Bosanca. Ja bi Bosanca. Znači da razvuče harmoniku i... On te natera da propevaš, brate mili, i što nisi znao da ćeš umeti. On je fantastičan. Mislim, možda nije sada za ove neke moderne izvođače i za mainstream, ali za pevanje nema niko bolji. A? Nema bolji. Nema bolje. Nego... Nikolina, koliko se razlikuje tvoje takmičenje od njihovog sada? Jel njima sada teže ili je bilo teže vama kada ste imali šarenolik žiri, pa su tu bili i glumci, i novinari, i svakakva neka teška pitanja, nezgodna? Pa jeste, nezgodna. Bilo je da, u tom trenutku jako teško. Ali svaki period nosi neke olakšavajuće stvari i neke otežavajuće. Njima je olakšavajuća stvar po meni ako znaju da iskoriste mentore koji su... Svaki od mentora je... predobar na svoj način i mislim da mogu da im pomognu, da ih usmjere, da im pronađu stil, da ih produciraju za svaku pjesmu i mislim da je to zlata vrijedno. A čekaj, ko je kome mentor u tvojoj porodici? Saša, tebi ili ti njemu? Pa jedno i drugo smo mentor kada treba. Ali ja bih rekla nekako, svi misle, znaš, da stalno govorimo kada ti dođeš kod nas, ti si jako ženstvena, nežna, prezgodna, lepa i svi misle da si takva kao pamuk u kući, a oni zapravo ne znaju da Saša ne sme da pisne. Da sam ja autoritet. Da si ti autoritet. To mi se sviđa. Pa mislim da sa godinama žena stiče autoritet ako zna da se izbori za isti. Saša kad ne sme da pisne, Nikolinu stisne. Da stiniča na svoj način. To je rima. A sada da pogledamo kako je to izgledala Nikolina Kovač na jednoj audiciji. Na jednoj. Ajmo da vidimo. Ajmo. Znala sam o tebi, znala sve, pala ti na grudi ledene, tamo samo kamen kuca, tu gde ljubiš koža puca. Znala sve i na sve pristala, samo jednom sam zapisala, nije ljubav sve što vidiš, zato pazi. Ali Vesta, vidiš ti da sam ja provalio, pa ti si imala dve audicije. Jeste, ja sam imala jednu audiciju sa 15,5 godina u Šapcu. Otkud u Šapcu? Zato što je to bio najbliži grad. Prije se nisu organizovale... Ne, ovo je... Piše Šabac. Druga Šabac. A moguće... Jeste, bravo. Obje su... Na obje audicije sam išla... u Šabac, bila sam u Šapcu, jer to bio najbliži grad iz Sarajeva da dođem, pošto nisu se organizovala u to vrijeme audicije u Bosni. Prvu sam imala sa 15,5 godina, drugu sam imala, koliko je bilo ovo, 18,5, 19, pošto, da, 18,5, tako da ja sam jako zadovoljna kada vidim, zato što na obje audicije sam onako izgledala kao jedno pravo dijete i u skladu sa nekim svojim godinama. Ali si dobro pevala. Odlično. Odlična interpretacija. Pa da, dobro sam, da. Milice, a ti voliš muziku, jer bi se ti prijavila da znaš da pevaš? Nikad. Stvarno? Nikad? Da znam da pevam? Da. Uf, mislila sam da ne znam, ne bi nikad.
A da znaš? Da znam. Prvo da kažem Nikolini da si izgledala prelepo. Hvala, i tad kad si bila dete, kao i sada, prirodna, lepa i dobra i prekrasna. Dobro, ja te volim, pa sam ja malo prisutna. Hvala ti, Mili, hvala. Volim i tebe, Veco. I ja tebe. Ne, niko ne voli. Tebe volimo najviše. Vidiš da smo ti dali poziciju kraljice u sredini. Da, da, u sredini. I tebi volimo najviše. Voli vas, vaš Siniša, to vam je dovoljno. Ljubim ja tebe. Pošto hoćemo sad da prebacimo na Sanju Nevoju, samo hoću da te pitam, koji ti je omiljeni član žirija u Zvezdama Granda? Pa, omiljeni... Mogu li još nešto da kažem? Možeš da kažeš šta god želiš. Veco, moram da kažem ovo. Mi kad smo god igrali u stvari u reprezentaciju, u inostranstvo, mi smo toliko pratili Zvezde Granda i znali smo kao porodica reprezentacije da se okupljamo i da gledamo, da navijamo i to je bilo nešto neverovatno. Bravo! Znači, sada kad se setim toga, ne verujem, jer mi, devojke, 12 devojaka u reprezentaciji, svi smo u inostranstvu. Svake nedelje se dopisujemo, znači svi gledaju Zvezde Granda, spremaju se YouTube, ako ne može neko direktno, tad je bilo, nisi mogao ni da gledaš direktno, sada možeš, hvala Bogu. Ali to je tolika sreća i uzbuđenje bilo kad su bile Zvezde Granda, evo, godinama traju i mi smo toliko srećni, mislim, zadovoljni. Mi smo toliko bili srećni da to sve ispratimo. Što se tiče mentora... Veruj mi, to je najsigurnije. Što se tiče Saša Popović. Tako je! Ali volim i Žiku, Veco. Voliš i Žiku? Da. Da. Posle ćemo videti, Voja će nam najaviti šta to ima novo u Nikad nije kasno, ali pre toga da vidimo ko nam sedi na tom mestu za Zvezde Granda. A, imamo novi dvojac ovde. Hvala, Vesna. Novi dvojac nam se pridružio. Imamo ovde jednog mladića i jednu devojku. On se odaziva na ime Bojan, ona se odaziva na ime Marijana. On je Pavlović, ona je Čobanov. Dobrodošli, Bojan Pavlović iz Kragujevca. Bojan, snašli. 21 godina. I Marijana Čobanov, 30 godina. Subotica, Sabatka, je li tako? Vojvodina, tako je. Vojvodina, dobro. Kaži ti meni, Marijana, ti imaš tako jednu lepu, ovako, smirenost... Pa Vojvođanka, šta da vam kažem. Tako kad pričam s tobom, tako sam bensediniran da uopšte... To tako i treba. Znači, pitam te šta ima, ti mi odgovoriš i prođe pola dana. Ne, priča se kod nas tako baš. Ne, kako se priča kod vas? Pa subotički. Subotički? Da. Nisam učio, nisam skidao akcenat ovde. Ali gde ti supru, kaži mi? Kući. Od kuće, a? Tako je. A što nije došao on sada? Čuva dete. Čuva dete. Dobro, svaka čast, dobar tata. Čuva dete. A ja sam se družio sa njim najčešće u pratnji i tako dalje. I on kaže meni u onoj sobi da se mi nalazimo, to je da se ja nalazim sa mojom ekipom tehničkom, kaže, nama je ovde veća napetost nego, kaže, njoj na sceni. Kaže, oni tamo jadni izgoreše. A to nije istina. Nije istina. Nama je teže, svakako, da. Šta je najteže kad se pojaviš na ovoj plotni gde sede naši sad uvoženi gosti i Siniša i Vesna? Pa puls, osetim. Kako? Srce lupa, haos. Je stvarno srce lupa? Da. Jesi merila nekad pritisak? Sve u redu. Savršeno. Savršeno. A ja ti se okrenu... Desi da ti ne vidiš ispred ovaj žiri, ispred sebe njih šestog. Ne, svesna sam svega. Vidim sve. A jel vidiš kad ti daju glas i oduzmu? Nikada mi nisu oduzeli. Znači prati. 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 Ja sam mislila da ste se vi tako zaneli, pa pevate, pa žmurite, vi u stvari sve gledate, jel da? Tako je, samo fokus. Pa dobro, ali može da te deprimira ukoliko se desi da si ti završila pevanje ili prvu pesmu, a tamo ne stoje glasovi, jer mnogo puta oni glasaju tek nakon četvrte pesme, tako da... Tako je. Vodi računa. Osmeh ti lepo stoji. Hvala. Marijana je ovde bila mnogo puta, verovatno, zato što si učestvovala i ranije i uvek imaš tu tremu o kojoj smo pričali. Blaga trema, nisam. Blaga trema, dobro. Ali zato se Bojan smeš kao nekako mlad, a opet iskusno što se toga tiče. Malo pre si tu nešto snimao, pričao si sam sa sobom i sa telefonom. Šta si zapravo radio? Pa ja snimam za TikTok. Imam 12.000 pratilaca na TikToku. Opa, TikToker, ljudi! TikToker, ladno! I šta si im rekao, ako nije tajna? Kako si im se obratio? Šta si im rekao? Pa gledajte me u specijalu. A, najavio si sebe, bravo. Ali Bojan je neko koji je osvojio 6 glasova i zato što je osvojio 6 glasova mogao je da bira mentora. Da li znate koga je izabrao? Pa gospodina Dragana Stojkovića Bosanca. Evo, Suzana! Si vidio? Vidiš?
Da li je to zbog harmonike, s obzirom na to da i ti znaš da sviraš harmoniku, odnosno odlično znaš da sviraš harmoniku? Pa da sviram harmoniku, sviram, ali ono, džene, džene, što se kaže. Dobro. Ali zato studira solo pevanje. Studira solo pevanje, u Bijeljini beže, jel tako? Tako je, Univerzitet P. Slobomir. Jel tako? A kaži mi, ti imaš 21 godinu, koliko vas ima u kući? Joj, devetoro. Devetoro? Mnogo, mnogo. A jel možeš da ih nabriš sad sve, a da... Nekog ne zaboraviš. Da. Pa tetka nam se oselila. Aha, dobro, to je znači već manje nešto, da. Dobro? Našla teču. Koga ima? Mama, teču. Tata, ti? Mama, tata, ja, baba, deda, pradeda, baba mi je, prababa mi je umrla pre... Brat? I brat, naravno. I sestra? Nemam sestra. A sestra nemaš? Pas i kravata. Da, ja ne pa, mogu da, tako, ja, da... Kad počne mi nabraja, ja rekao, sine, pitam te za tvoju kuću, ne za celo naselje. A on kaže, ima nas, devet. Rekao, kad stignete svi da jedete u isto vreme? Rekao, jel u stvari tebi malo lakše kad dođeš ovde, ima ovde manje ljudi u studiju, ovih 250 nego u kući kad se peva. Da, da. Tako da ti je lakše. Dobro, jel ti nemaš tremu? Pozitivno, uvek pozitivno. Uvek pozitivnu tremu. To je ona koja te inspiriše u stvari? Naravno, naravno. Aha, dobro. I voliš da pevaš Sašu Matića i Tozovca? Volim da pevam sve. Sve? Znači sve. A kad studira i solo pevanje, da, onda je tu... Da, solo pevanje, Conte pa partirao pa do... Be, znaš nešto operu, neku ariju ili nešto tako? Čuj, zna. Pa znam. Hajde, pusti, daj mi... Daj. Evo, treba za kolokvijum sad nešto da... Hajde, ovo je kolokvijum. Ovo ti je najispraćeniji kolokvijum ikada. Ajde. Ovo, ja ne znam gde ovo ima. Pa sada. Ustani zbog dijafragme, znaš da, kako kaži. Da, pa znaš to. Kako sam te učio, ono, kad staneš. E, ajde. Ajde, ajmo, Bojane. Slobodno. Hoćeš ta, da ti dam tako? S koncentracija. Ajde, ajde sad. Uznemiravaš ga. Amor ti vjeta, dinlo na mar, loman tua lijeve, ke mi respiđe, i tako dalje. Ovaj alato i ovo zinuo si, nisi zatvorio usta, zinuo si malo. Meni mandibula inače pada, da, meni mandibula stalno pada od dobrog pevanja, ali evo, pazi, on ima 21 godine ovako pevao. Ja sam ovako tek pevao sa 36-37, što je zaista fascinantno. Da, ovo ne, razrađen glas uopšte. Svaka čast. Hvala, Bojane, hoćete... Levo, desno, desno, levo. Milice, Suzana, Vesna, ili možemo da probamo sa još nekim pesmama? Ja bih da vidimo šta rade naši Žika, Dragana, Mare i Sofra u emisiji Nikad nije kasno. Ajmo da vidimo. Ajmo. Dobro večer svima. Dobro večer. Ja sam Aleksandra Srećo, živim u Novom Sadu, imam 48 godina. I pa čudesno što treba. Opet. Opet. Evo, sad sam gledao ovu najavu i još uvijek ne verujem. Još uvijek ne verujem. Ala moja, lalo bela, lalo bela, lalo bela, ala moja, lalo bela, koja ti je srcu želja, srcu želja, srcu želja, ostajalo tog senskog pokreta. Ne znam šta ti kažeš, Nedo. Ili suprug nije dozvolio baš ono da bude ceo senski nastup. Pitate mene ili Nedo? Ne, vas pitam, jel nije dozvolio suprug, da. Ne da nije dozvolio, ali činjenica da je tu ograničava pokrete. Oko vrata tvoga majlija. Prethodnih 10 godina pitanje koje su novinari postavljali Suzani Jovanović bilo je kada će nova pesma. A sada, umesto jedne pesme, ona je spremila ceo album. Pa jeste, evo, rešili smo da uradimo ceo album sa 9 pesama, 7 novih i 2 obrade i da uradimo spotove za svaku pesmu. Rođeni u pravo vreme,
Publika je sa nestrpljenjem čekala njen povratak, ali ona kaže da je Saša Popović najradosniji zbog njenog novog albuma. Imam utisak da se on više raduje nego ja, a stvarno, mislim, nisam dugo bila, dugo nisam snimala. Zaista dugo, 10 godina, nisam snimala novi album, ceo, znači sa toliko puno pesama. I ovog puta sam zaista prepustila njemu sve i Raletu sa puno poverenja. Imamo njih, u svog supruga naravno i u Raleta, Gorana Ratkovića Raleta. I zaista mislim da smo odabrali zaista prelepe pesme koje ćete tek čuti. Spotovi se snimaju svakodnevno i ekipa koja radi obećava. Videli smo da je sa Dejanom Milićevićem snimala u Antaliji, a mi smo je posetili na snimanju spota sa Dušanom Šljivićem. Svi imamo jednu želju i da to zaista bude lepo, da uradimo na onaj najprofesionalniji i najveći mogući način onako kako treba i kako to naravno publika zaslužuje. I meni ništa nije teško, bukvalno kao da eto sad sam na početku svoje karijere i sad kao ponovo treba sebe prezentovati publici, ko ste, šta pevate. Nekako me vratilo u to neko vreme kada sam sebe izgrađivala kao ličnost i kao pevač. Prava ljubav nikada ne umire. Pala sam u zoru, pala. Dragana Katić se upisala na listu javnih ličnosti koje su pale na sceni. Jo, jest. To mi je prvi i jedini, nadam se da više neće biti. Ne, stvarno, pa jeste. Bilo je, kako bih ti rekla, bilo je malo onako strašno u trenutku. Pritrčao mi je Dule, naš kamerman. Zatim Mare i Mirza Selimović, tada je bio u žiriju, došli su i ona sam onako ih samo pogledala izbezumljeno. Mare se uplašio i kaže, neko kad ćuti posle pada mora da je nešto strašno. Ima malo ovde problem, zaista, kako sam se na ruku dočekala i evo, prošle već skoro 3 nedelje i tu povremeno pri nekom pokretu osjećam, ali kako sam pala i kako je izgledalo, znači ja sam prošla fenomenalno. Snimak je vrlo brzo postao viralan i danima je kružio po društvenim mrežama. Da. Nisam se smejala, ja se nikad nisam smejala na takve stvari, meni je to prosto, mislim, strašno, jer se to desi slučajno i znaš kakvu vrstu povrede možeš da imaš. Mislim, zaista se nisam ni u mlađim godinama smejala, ali dobro, tih 1-2-3 dana sam bila onako hit po raznim društvenim mrežama, smejali su se, davali pogrdne komentare ili već ne znam šta, ali dobro, mislim, nisam prosto reagovala na to, nema veze, pa šta, nekome je smešno, nekome nije i, bože moj, šta da radimo? Kao pravi profesionalac uz krilaticu Show Must Go On završila je snimanje emisije Nikad nije kasno do kraja. Jeste, pa odmah posle toga, srećom što je to već, Dule mi je odmah doneo led i držali smo jedno 5 minuta i onda sam malo to onako ublažila bol i izašla i odradila, ostalo mi je samo odluka žirija, sponzori i odjava emisije. Tako da sam mogla, ali boga mi te noći onako, morala sam da držim obloge i ujutru su bili bolovi i sve to, ali... Bože moj. Priče su lažne, ne slušaj njih. Internet nam u mnogome olakšava život, ali postoji i mnogo netačnih informacija. Jedna od njih je da je pravo ime Ane Bekute Gordana Nada Polić. Ja sam u zabezeku, veruj mi. Toliki nered vlada, po tome vidiš, na tom internetu, da ne treba uzimati zdravo za gotovo sve te informacije koje se tam... Ima i tačnih, ne mogu da grešim dušu, ali ima i mnogo netačnih. Opet imam razloga da živim. Očigledno je da je Bekuta rešila da ubije Nadu Polić, pa je u svojim dokumentima sada samo Ana Bekuta. Ni u najluđim snovima ja nisam trebala biti Gordana. Zapravo, logičnije bi mi bilo da su napisali Nadežda, Nada, pa znaš što, da od... to bih mogla da shvatim, ali Gordana, Nada, nikad u životu. Tako da, za vijek i vijekov, Nada Polić je moje rođeno, kršteno ime. Zna se da sam od 1985.
u svim dokumentima promenila zbog posla, zbog jednostavnijeg komuniciranja. U mojim dokumentima piše Ana Bekuta i to je cela istina. A da li se nekad okrene ako je neko nazove Nada? Pa sve što onako u ofu kad čujem, štrecnem se. Naravno da je, jer sam 20 i koliko, 5-6 godina su me zvali Nada i ne možeš ti to da zaboraviš tek tako olako i da odjednom... Znači, moje umetničko ime Ana Bekuta i doviđenja. Nada Polić, rođeno, kršteno, doviđenja. Nije kome je namenjeno, već kome je suđeno, kaže narodna izreka, a u ovom slučaju i estradna. Godinama unazad domaće zvezde muku muče da naprave hit. Na putu da ubodu hit, mnogi pevači propuste priliku i dobru pesmu odbiju. I tako kolegi koji je s njimi donesu dodatnu popularnost i naravno novac. Šta će mi život kad je nema majko? Pesma koja ima status evergreena, Šta će mi život, legenda narodne muzike Toma Zdravković napisao je inspirisan životom prijateljice, takođe pevačke legende Silvane Armenulić. Noćas mi srce papi. Iako ju je krišom od Silvane snimio, na insistiranje tragično nastradale zvezde dao je njoj. Pozdravi je, pozdravi! Kraljica po broju odbijenih hitova je Nada Topčagić. U njenim rukama su se nalazile pesme Pozdravi ga, pozdravi, koju je kasnije otpevao Miroslav Ilić. Šta će žena sama u kafani? Šta će žena sama u kafani takođe je prvobitno bila namenjena Nadi, ali ju je na kraju snimila Indira Radić. Ej, da sam muško! Kao i pesma E da sam muško, koju je otpevala Seka Aleksić. Među Nadinim propuštenim hitovima nalaze se i pesme Da zakopčam jeleče koju peva Zorica Brunslik, Zlatnik Tanje Savić, Tako mi nedostaješ, a Nada je jednom prilikom otkrila da je malo falilo da odbije i pesme Jutro je i Treba mi rame tvoje. Nekima je poznato da je pesma Vazduh koji dišem napravljena za poslednju mis SFRJ Dajanu. Ona ju je čak i uvrstila na svoj album 1992. godine. Ceci se ova balada izuzetno dopala, pa je od Dajane tražila da joj proda ovu pesmu, što je ona i učinila. Najveća zanimljivost u vezi sa ovom pesmom jeste da su u Dajaninoj verziji prateće vokale pevale u duetu Ceca i Jelena Krleuša. Međutim, još nekoliko Cecinih pesama pisano je za druge izvođače, ali je folk zvezda ipak od njih napravila hitove. Fatalna ljubav i Da li to ljubav pravi od nas slabiće napisane su za Jasnu Milenković Jami. Kukavica. Pravog izvođača čekala je i pesma Kukavica, jedan od najvećih hitova Cece Ražnatović, koja je sasvim slučajno završila na albumu Folk zvezde. Pesmu su pre nje odbile mnoge pevačice, među kojima su Vesna Zmijanac i Mira Škorić. Jednom sabro. Informacija koja se pojavila u medijima, ali nikada do sada nije potvrđena, je da je pesmu Beograd Dino Merlin zapravo namenio Vesni Zmijanac. Ali Vesna je u to vreme bila u drugom stanju, pa je pesmu prepustila svojoj mlađoj koleginici. Nisam devojka, ni žena. Moj lepi, veliki hit Mine Kostić mnogo se dopao Ceci, ali je Marina Tucaković odlučila da pesmu ne dodeli njoj, već njenoj manje poznatoj koleginici. Ceca je odbila i pesmu Duga, koju je kasnije otpevala Romana Panić. Sreća po Romanu, pa je ovu pesmu odbila i Viki Miljković, jer bi još neko vreme čekala da napravi hit pesmu. Duga joj je u mnogome pomogla da se vrati na scenu, jer pre nje nije imala slušanu pesmu. Ko da mi otme iz moje duše Kosovo? Milutin Popović Zahar pre tri decenije napisao je čuvenu pesmu Vidovdan. Pesma je napisana povodom jubileja 6 vekova od Kosovske bitke i Zaharova tadašnja supruga Gordana Lazarević želela je da se domogne po svaku cenu. Međutim, on je insistirao da Vidovdan snimi Vesna Zmijanac, kojoj se pesma nije dopala. Vidovdan je odbila i Ana Bekuta,
pa ju je na kraju ipak otpevala Goca. Sumnjamo da bi Srce je moje violina bila hit kod Biljane Jeftić, a pesma je bila spremna i za album Vesne Zmijanac, ali je u poslednjem trenutku odustala od nje i ona je postala evergreen Lepe Lukić. Čuvena balada Kada hodaš, jedna od malobrojnih pesama Riblje čorbe, za koju je pored muzike i tekst napisao Momčilo Bajagić Bajaga, on je tu pesmu radio za Zdravka Čolića. Jednu od najpopularnijih balada grupe Magazin, Ti si želja mog života, autor Tonči Huljić prvo je ponudio pevaču Miroslavu Iliću. Jedan od najvećih hitova Neda Ukraden svakako je Zora je. Pesmu je Neda otpevala na više jezika i prodala milione ploča zahvaljujući njoj, a Zdravko Čolić nije želeo da je snimi. Mesecima se pisalo da je pesmu Žena od sultana odbila Slađa Allegro. Iako je ona otpevala demo snimak, hit je dobila učesnica Zvezda Granda Tijana Milintijević. Sve ovo premalo za kraj. Na albumu Tošeta Proesko, koji je objavljen nakon njegove smrti, nalazi se pesma Sve je ovo premalo za kraj. Numera je nuđena Tošetovom kolegi Željku Vasiću. Jer tu je moja. Ana Nikolić je 2009. na Beoviziji otpevala pesmu Bili smo najlepši. Malo je poznato da je ta pesma pisana za Natašu Behvalac, koja zbog zdravstvenih razloga nije mogla da peva na festivalu. Dao si mi reč da ti ćeš tu šampione kapa dole. Ana je svojevremeno odbila da snimi pesme Incident i Šampione, koje su takođe postale slušane u interpretaciji Tanje Savić i Seke Aleksić. I Jelena Karleuša imala je problema sa snimanjem i objavljivanjem nekih pesama. Kaligula je pesma koju je poklonila Boki u 13, u tebe me ne diraj. A U tebe me ne diraj je prosledila Goci Tržan i Stefanu Petrušiću, koji su na Grandovom festivalu osvojili treće mesto sa tom numerom. Pričalo se da je veliki hit Nataše Behvalac Pozitivna, a Telje Trak prvo nudio Jeleni Karleuši. Ispred mene DJ, iza ruši se sve. Severina Kojić je svojevremeno dobila pesmu koju je trebalo da uradi Rada Manojlović. U pitanju je čuveni Brad Pitt. Koliko pije mi je humano. Uno Momento takođe nije bio namenjen Severini. Nedavno je Milica Pavlović otkrila da se nije pronašla u toj numeri. Gdje god da spustim kofere. Aleksandra Milutinović pesmu Da se opet tebi vratim namenila je Čoli. Kada je on odbio, Aleksandra je ponudila Goci Tržan. Goca joj je takođe odbila, ali na kraju ovaj hit pripao hrvatskoj pop divi Nini Badrić. Inače, i ovu pesmu odbila je Aleksandra Radović. Pesma U nedelju, koju je Marija Šerifović snimila, prvo je bila kod Aleksandre Radović. Navodno je Leontina ta koja je smatrala da njena plavokosa koleginica treba da snimi ovu pesmu. Zatim je pesma uvrštena na prvi album pevačice Sonje Kocić, ali ju je na kraju ipak otpevala Marija. Mnogi od ovih pevača nisu se pokajali zbog pesama koje su odbili i tako omogućili svojim kolegama hitove. Verovatno vodeći se narodnom izrekom s početka priče, nije kome je namenjeno, već kome je suđeno. Tako je suđeno, znaj. E da, evo pored mene Ljubo Peručica. Ljubo, zdravo, dobrodošao. Zdravo, bolje te našao. E, kad vidiš ovaj show ovde, ove takmičare, kad se setiš kako je bilo, a? Boga mi, tresao sam se u ovim emisijama, ne samo na takmičanju. I u ovim emisijama? Pa da, vidi, ti kažem, nije nima lako. Znaš, to je sad sve novo, pa novo iskustvo, pa... Pa od kad se više ne treseš? Ali mogu da ti kažem da mi je mnogo lakše što ih ima puno, pa onda svi su, tu su zajedno, druže se, znaš. Najgore je kad si sam na bini. Da, a kad si prestao da se treseš? Uf, prestao se tresem posle par godina. ali mogu ti reći da je meni, na primjer, tremu u takmičenju ubila potpuno. Da. Ja sam imao iz kako koje kola dalje, tako sam imao sve veću tremu. Verovatno zbog te odgovornosti i što se finale sve bližilo. Da. Ali, eto, imao sam sreće. Ljubo, kako ti brako? Pa, evo vidiš, dobro je. Vidim, dobro. Šta ćemo da čujemo sada? Čućemo moju omiljenu pesmu, to jest od svih mojih uvek bila i ostala omiljena, Dolazi naše vreme. I moju
omiljena. Javila se Vesna Milanović i njenu. Dolazi naše vreme, Ljubav Perućica. Kad mjesec izgledi, uhvatim sebe da mislim o tebi. Vrati se osmeh, biser upisan, zbog koga i noća ni trenuo nisam. Ne znam to u tebi šta je, ali znam da mi nedostaje. Zvezde do gore, opet me ruke zagrle tvoje. Vrati se osmeh, biser upisan, zbog koga i noćas i trenu nisam. Ne znam to sa nama šta je, ali znam da će da potraje. Naše vreme, verujem u sudbinu, kad pomislim na tebe, zagledam u daljinu, čuvam tu kap lepote, samo za tvoje prste, i čekam da se opet puteri. Očekujemo te da nam dođeš ovde u stolicu da malo ćaskamo. Pa ja ovde jako mnogo volim da dođem i ti znaš da ja volim inače u svaku tvoju emisiju i da volim da budem tvoj gost najviše. Naš četvoro te željno očekujemo. Pozdravi svoju divnu suprugu. Hoću, hvala. I vidimo se uskoro. Vidimo se. Bogu mikrofon. Hvala, izvolite. Hvala ti puno. A reč prepuštam mom kolegi Siniši. E, dragi gledalci, kada je bila Velika Jugoslavija i Suzana Mančić vodila loto, tada oni koji su igrali i koji nisu igrali loto, gledali su. Oni što nisu igrali, gledali su da vide Suzanu. Oni koji su igrali, gledali su i u Suzanu i da li će dobiti osmicu. Je li osmica? Sedmica. Slušaj mene, osmica. A mi žene smo gledali, ja kako sam bila Suzana osmica. Izgleda da bismo desetka. I mi tako izgledali. A Suzana je bila osmica. Desetka. E, sad dobro. O tome ako neću. Si našao još nešto iz lotoa, ja stvarno ne znam. A kako je to nekada ti... bilo? Pogledajte upravo. Pre dve nedelje. Dobro večer.
veče, dragi gledaoci. Večeras izlačimo brojeve 22. kola igre Na sreću Loto. Zna šta je taj bubanj vama doneo u životu. Lele, lele. To su bila vremena. To su bila vremena. Da, da, da. Jeste vi bili onda svesni uopšte koliko vas ljudi gleda? I kako će frizura da bude? I kako će garderoba da bude? Jeste... E, znaš šta? Jesam bila svesna, naravno. Ali ja sam bila potpuno prepuštena sama sebi. I garderoba, i frizura, i šminka, sve to bilo moje. I taksi da platim da dođem do televizije. A bila sam plaćena po minutaži. Loto je bio maksimum 7 minuta, pa ti vidi koliko je to para bilo. Ali Loto i veliko tržište, velike Jugoslavije, davalo je mnogo mogućnosti. Tako da sam ja radila od ujutru do uveče, tezgarila, pevala, snimala, vodila programe, učestvovala u show programima svih televizijskih centara. I pravo da ti kažem, bilo je para. Yes, bila... bogat. Bila si svesna da si jedna od najlepših žena tadašnje Jugoslavije. Pa, šta? Nije to lako. Pa jesam miliona. I nisam, pa, znaš. Pa kad pročitaš jednu knjigu, vidiš da je. Nisi pročitao. Bila je stalno gužva pred golom. Da, tako je, pa dobro, tako i treba. Tako i treba. Nedavno smo, dok je bila stara koncepcija ove emisije, u kviz pitanju smo imali da li je Suzana Mančić prvo bila voditeljka ili je prvo bila pevačica. Ti si prvo bila pevačica. Pevačica i da. Gosti su hteli maltene da se potuku s nama da to nije tačno, da si prvo bila voditeljka. Ja sam prvo bila pevačica i to moj taj neki pevački put je krenuo od neke akustičarske muzike. Bila sam članica grupe Trag. I to je bilo vreme onako romantizma. Studirala sam. Ako, ajde, ovo ću da prođe. Ovo je kao neki moj hobi. Međutim, pevanje je posle preraslo u moju profesiju. Ja sam pobedila na jednom od ovih festivala, recimo, mladih u Subotici, pa onda Međunarodni festival mladih u Čehoslovačkoj, pa je onda, tek onda došao Sanja Ilić i pesma Ogledalce, Ogledalce, koja je u stvari bila možda najveći moj hit u to vreme. I slušaj, žao mi je što... Evo, posle svega sam pomalo, ne pomalo, sasvim sam zanemarila pevanje. To je šteta. Evo, pre neki dan sam bila u Novom Sadu, u novo obnovljenoj njihovoj zgradi, koja je fenomenalna, ljudi. I pevala sam sa velikim narodnim orkestrom Radio Televizije Vojvodine. Otpevala sam 4 pesme, crkla sam. Crkla. Znaš, kad izađeš iz štosa, ali se nisam je obrukala, ali sam se umorila. Glas ti je kao instrument. Ti moraš da vežbaš, ti moraš da pevaš stalno. Kad nastupaš stalno i kad stalno pevaš, pa to ide ovako. E, pa nije zgoreg da podsjetimo na Bosanca, na Suzanino postojanje. Dragi Bosanac, mogla bi neka pesma za našu Suzi da ovde pozovem? E, slušaj, sad je meni mesto, u onome nikada nije kasno. Reći ćemo Žiki, reći ćemo Žiki. Vesna, a kad sam pričao sa Sašom Kaperom, kažem, kad ti se svidela Nikolina Kovač? Kaže on... Prvo ima on tu, kada je ona jednom ušla u jednu diskoteku, zajedno su radili, ali kaže, kada smo pevali jednom zajedno na bini, nešto mi proradilo u stomaku. Tresle su mu se noge. Tresle mu se noge, treslo mu se sve. A kako je to izgledalo? Ajde prvo da pogledamo, pa da onda komentariš. Pa ćeš ti da komentariš. Ajmo da vidimo. Ako ljubav nestane, nemoj da me ostavi. Primetioš ovde kako se Nikolina igra. Prvo mu priđe, pa pobegne. Pa onda ali priđe. Se nasloni na njega. Si pa da, se i onda pobegne. Ko da je da, nešto da. Fali, šta to je žena? Strategija. Moram iskreno da odgovorim. Ovo je bio jedan od mojih nastupa i meni je, hajde kažem, zapalo da pevam sa Sašom duet. Tako da ovde ništa nije postojalo. U tom trenutku zaista mi smo se potrudili da to odradimo profesionalno. Ali možda sad iz ove perspektive kada se gleda ovaj nastup... Vidiš ti kako on tebe gleda? Da je postojala neka energija, pošto
čim su se dopali jedno drugom, znači dvoje ljudi onako kad se energetski pronađu, uvijek mora da postoji ta, ajde da kažem, svjetlucavost oko njih. Tako da sada iz ove perspektive možda da. Da, jer savjetuješ našim mladim kandidatima da vode računa s kim snimaju duet i mogu da završe u braku. Pazi s kime pevaš. Tako je. Pazite ko će vam zapasti. Tako da. A sve živo to, nema pravila zaista. Tako Milice, da uživaju neka se takmiče i zaista su svi fenomenalni, to definitivno. Yes. Milice, znaš što me zanima? Jesi ti uvek išla srce mjesece, isto tako malo igrala kao Nikolina, kao vidiš kako je ona to tako koketirala, pa onda malo vamo tamo, jer si ti odmah išla, pa poginula. Bravo, pa rekao si ti ono što sam ja htjela. Ja sam uvijek išla srcem, ja da sam imala drugu pamet, ne bi završila kao što sam završila, ali to pričam sa ljubavne strane. Mada sad sam mnogo pažljivija kad su partneri u pitanju. Kako sad? Kako sad, na primjer, neko ti se svidi? Kako oceniš da li ćeš? Čekaj, možda je se da... Idemo polako. Sad mi se možda ne sviđa. Možda se neko sviđa Milici već. Ti se sviđa neko? Sad mi se ne sviđa. Milice. Niko. Možda. Možda. Ne znam šta da kažem. Vaš odgovor je laž. Da vidimo pod u imeniku, pod ljubav moja, čisto i broj telefona. Nema. Ali moram ti priznati, što se tiče profesionalne strane, u stvari tako i u životu, uvijek sam išla srcem. Što moja sestra Ana nikad nije išla srcem, ona je uvijek razmišljala i govorila je uvijek meni. Znaš šta, Milice, ne bi se ja nikad u životu bacila 15 puta i odrala svoja kolena, nego prvo razmislim, pa tek onda, u stvari neću ni da se bacim. Ali ja, kao što sam ispomenula, poznata sam po tome, jer jednostavno srce me teralo i znaš šta, kada neko kao ja uzme zaglavi se, svi su gledali taj klip, zaglavila se obzir, to je ja, hoću ti reći jedno u milion. U stvari niko se toga nije dosetio, ali kako se lopta zaglavila na jednoj prijateljskoj utakmici protiv francuske reprezentacije, ja sam tako jako skočila gore na koš, uhvatila se za mrežicu i nogom izbila loptu. I to se nikada uopšte nije desilo u istoriji ženskog sporta, ali to je ono već samo srce. Ništa drugo. Slušaj, dušo moja, kao da sam te ja rodila. Moja prva knjiga se zove Neukrotivo srce. I nikada mi nije bilo žao što sam išla srcem. Prema tome, ti si sada u najlepšim godinama. Hvala. Tebe čekaju još avanture. Tvoje srce će da strada, da leti, da pada, ali nemoj se uopšte kajati. Pa jeste vi nekad skočili i izbili loptu? Nisam, ali sam skakala iz aviona. Stvarno? Da. Skočila sam. Zbog ljubavi ili iz želje? Iz želje. Iz želje, to nije bio samostalni skok padobranom, nego onaj sa instruktorom, jel? A instruktor stego, a? Ja mislim da je njemu bilo teže nego meni. Ali, prosto, kad ideš srcem, ma idi pa makar iz aviona, razumeš? Pa pogini. Eto, pogini, nije u zalud. Jeste, e sad, Suzana je mama odraslih... Da. Devojaka, dve, dok su Milica i Nikolina mlade mame. I malo pre dok ste se spremale u šminkenici, čujem da su u stvari vama spas komšinice. Koje uvek uskoče da čuvaju decu. Kako se snalazite? Evo sad imate snimanja, imate obaveze. Ajde ti neki. Pa, baš sam jedan pohvalila kad sam bila u šminkernici kako imam divnu komšinicu koja zaista izađe u susret. Hoćemo da napomenemo da sam ti ja komšinica. Da, i ti si jedna od tih divnih. Može aplauz, slobodno. I to man mogu da iskoristim to priliku da ti ostavim djecu nekad. Kad god želiš. Evo javno. Kad god želiš. Dala je riječ. Tu se nećeš uzdačiti mnogo, ona je stalno zauzeta. Te komšinice vajde nema. Naravno imam i Tanju, djevojku koja mi pričuva djecu, ali komšinica Dragana je tu sa svoje troje djece, ona njoj nikada nije problem. I čuva i tvoje dvoje vrto. Da. Svaka je čast. Četvrto i peto. Svaka je čast. I zaista je divno. Svaka čast. Nekako divni ljudi zaista postoje. Nekako kad zračite sličnom ili istom energijom, mislim da nekako uvijek naiđete na taj povratni efekat. A ja sam zaista nekako privilegovana jer imam u svom okruženju divne ljude.
Dobro. E pa ja sam. Slobodno, da? I ti želiš da pohvališ svoju komšinicu? Pa jeste, mislim, ja sam zahvalna Ceci, kad se god dete razboli, ja mamu ne mogu da dobijem ili nešto, zovem nju i pitam je šta, kako, pošto je mamu u Herceg-Novom, kao, eto, nemam sreći isto kao Niki, njoj je mama u Sarajevo. Da, mogu da se slikam. Da, rade i tu su. I sve, i onda ne mogu da dođu. I baš često, evo, trenutno je mama čuva dete i toliko sam srećna i zahvalna posle toliko vremena da ja malo danem dušom, da pozavršavam sve što imam, jer posle pet zaboravim na život i šta može da se radi. To su igraonice, parkići, Knez Mihajlova. Mislim, sve radiš i ono, posvećam si detetu maksimalno, ali komšinice su spas kad nema majke. A Suzana, da li komšinica Suzi nekad sa, ovaj, čuva neku decu? Ja? Da, nekad. Pa ne. Ne. Pa ne. Ja mogu da vam pričuvam psa, mačku i tako. Ali ja moram da pohvalim Suzanu. Ne, Suzana je, ali ja za decu. Ja sam mislila na ovu malu veću decu. Od 200 meseci, da. Ne, moram da pohvalim Suzanu. Suzana je jedna od onih ljudi koja nije kupila rasnog psa, nije pratila trend one psi fancy, koji se nose da, ovako, da, nego da je udomila džukca sa ulice. Džukca, i bravo božanstvenog. Zajica, i znaš koliko nam je, i imamo i džukca, i a imamo i mačka koji je takođe negde iz blokova, znaš, pokupljen. Tako da te životinje unose u našu kuću mnogo radosti. I kad smo nekada i ljute, posvađamo se mi, nas tri, kod nas je stalno lopta pred nečijim golom, znaš. I te mačke i kučići, to nas uvek razveseli i mi se igramo i smejemo se ko blesave, pomirimo se, izađemo iz svakog nesporazuma. Tako da, i čak se ni ne svađamo koja će da izvede psa. Divno. Uvek ima neko. Dobro, idemo na Voju i Sanju, koji takođe imaju još svoja dva divna kandidata. Jeste, Vesna, upravo tako. Ostalo je da predstavimo još njih dvoje. Sanja će reći posle i ko, nažalost, nije mogao da bude sa nama u emisiji, ali da pre svega pozdravimo ovde u studiju Dušicu Tričković iz Niša. Dobar dan. Dobrodošla. I Aleksandar Preizović. Dobar dan svima. Iz Beograda. Dobrodošli. Bolje vas znam. Vi ste se skladno obukli kao par ovde. Tako smo se i u emisiji. Isto, isto crno je bilo. Reci da smo se dogovorili, reci ljudima. Dogovorili ste se? Šalim se, nismo. Dušice, ti si imala interesantnu odjavu u emisiji. Rekla si, kad sam te ja prozvao tvoj broj iz baraža, vidimo se... 18. put. To znači da si ti... To znači da je ovo meni četvrta sezona. Dobro. I svaki put stignem tu pred polufinale i ispadnem i tako su se gomilali ti moji nastupi. I ono, znači, sinoć je bilo 17. Sljedeći put gledat ćete me 18. put. Punoletstvo u Zvezdama Granda. Bravo, svaka čast. Dušica se i sama našalila na svoj račun, ne samo kod tebe u backstage-u, nego ovde i javno na sceni. Svima je rekla pa je sabrala koji je to broj pesama. Ti si imala ovde repertoar, koncert jedan da održiš. Naravno, 34 pesama. I isto sam rekla, prvo sam došla sa momkom, pa sam došla sa verenikom. Onda u trećoj sezoni je bio suprug, a i onda smo na kraju radili na tome vredno i doveli i u četvrtoj sezoni i bebu. I bebu. Jer sad ja imam jedno iznenađenje za tebe. Da? Je mogu da pokažem u kameru? Da. Kamera, ja ću da vam pokažem nešto, a sad vi vidite, ko je ovo? Ko je ovo? Ja, baš je bio mali tada. Imao je 3 meseca. Sada je mnogo veliki, sada ima 6 meseci. To je Mijat tvoj. Da, sada ima 10 kila, tu je imao negde 6-7. I najlepša stvar, ja pitan tvojeg supruga, što tvoja žena izlazi na scenu da peva, a on kaže, ne može, doji. I ti si dojila ovde, ti si dojila ovde bebom. Da, kako prošao, on je kao, svaka čast, svaka čast. Da, da, pa evo, malo pre smo imali primjeri ljubavi, kao što su Nikolina Kovač i Saša Kapor, ko zna šta nas sve očekuje i u ovoj sezoni i u narednim sezonama, ali kao što si se i sama, kažem, našalila, već si nekako veteranka u ovom takmičenju, želimo ti da ti ovo bude poslednja sezona, a ti dobro vidiš šta to znači. Ja bih volila da ne moram sledeće godine i drugo dete da volim. Da dojiš pored scene. Dobro. Da nemam više te stvari. Ali zato je Preizović onda, pa ti si brucoš, kako sad onda to? Ti si se pojavio... Prvi put, evo me, i dobro je da ti kažem,
Jel jeste? Pa vidi, super. Meni bi bilo dobro sa 6 glasova. Molim jedan aplauz. Dobro. Pa 6 glasova. Ja, što ste divni, hvala. Ne, ne, to se ovde ne poklanja. To se vrlo dobro zna da se svaki glas i tekako zasluži. Hvala lepo, zasluži se, radili smo. Ti radiš i pevanj i baviš se pevanjem, naravno uz pomoć Davida, tvog mentora, ali isto tako i vežbaš. Imamo mi ovde kandidate koji su spremni. To se odnosi i na tebe. Pa šta da vam kažem, to je usko povezano. Moramo i trenirati da bi dobro pevali, šta znam. Igram futbal, volim futbal, igram ovaj mali futbal, baš dugo, jedno 10 godina. Mogu jednu kratku anegdotu samo? I dve. Ako si platio sponzora, može. Pa nisam. Aj, kaži, slobodno. Ajde. Da. Posle ćemo to. Ajde. Počeo ja da treniram futbal. Mali bio, Čukarički, tad imao sadašnji, sad ne znam ko zna od gledalaca, stadion na Vanovom brdu, nije ni važno. I počnem ja. I odvede mene majka, jedan, drugi, peti trening. A ono neki novembar, pazi, znači, tek što treba padne sneg. Pada sneg, trenirao mi, ali nisam ja mali krenuo, nego šta znam, imao sam drugi, treći razred, razumiješ? A veliki si bio. Veliki, 8-9. I idem ja i kao oni perspektivan, dobar, mali, šta super, ovo ono, dobar špic, i padne sneg. I majka meni, te dokažem Keva, izvinjam se, i majka meni kaže, ne može, kaže, što si išao, išao si, kaže. A ja se, zagrejo se, hoću ja, sad ja futbaler, koji svi, jel, kad krenem. Kaže, ne može, kaže. Ja rekao da, a sneg stvarno tad bio. Nije to ko sad. Sad futbal, ako nema balona, niko ne trenira. Dobre, sneg pao pola metra, trči po snegu, vije onu loptu i šta. Znam, bio sam i ja u Partizanima po snegu. I zabrani ona meni i propadne meni futbal. I onda pređem na košarku i to krene dobro. Evo, kratko ću. I to krene dobro i zaigram ja ovaj klub jedan Cerak. Iz kraja gore, iz naselja, igrao mi protiv FMP-a i ja odigram, ubijem tamo 30 poena FMP u Železniku i sledeće nedelje igrao mi na domaćem terenu i ja, gospodin, odem kupim nove patike. A one stare patike, plitke. Plitak džon, a ja, gospodin, kupio 2 prsta džon. I ujutru na teren, drugi napad, još ja zagrevam, vidim da ne ide, vidim da će nešto da zapne. Kakvi? Ja, gospodin, igram, drugi napad sam, op na stranu, pauza i nikad se više nisam vratio. I ode u pevače. 45 dana gipsića i onda sam shvatio treba pevam. Jel ti neko brani sada da pevam? Ne moram da trčim, ne moram da... Jel ti neko brani, ne daj Bože, da pevaš? Mama nije umešala prste, sviđaju se da pevaš. Ma nije, dobro je, majici se dopada. Šta, svima se dopada. Ja sam njihov, oni me vole i da ne valja, rekli bi da valja. A kaži ti meni samo, Dušice, tvoj suprug je, moram priznati kao muškarac, vrlo naočit muškarac. Mislim, lep, zgodan. Hvala. Međutim... Hvala. A šta njoj fali, molim te? Daleko bilo. Daleko bilo, Suzi. Samo hvali muža. Međutim, njen suprug se polunag slikao u spotovima gde, kod koga? Pa bilo je dosta, pevačica. Slušaj se do. Kod koga sve? Kod Milice Pavlović, Rade Sarić, ljubio se s Ninom Jovanović, sa Stanijom je bio 7 dana u Turskoj, to sam jedva preživela. Sa Stanijom 7 dana u Turskoj. S Dragicom Zlatić. Dragicom Zlatić. Dosta. Pa treba da završimo emisiju, Dušice. Ovo je žena hrabrost, ljudi. Ne, bolje mi to, s kim si nije ljubio. Ovo je naša kuren. Tako je. Ali dobro, ove koleginice što su Zvezde Granda, to sam dopustila, ali kažem ovu Staniju još uvek nisam. Kao, deti je muž, otišao sa Stanijom u Tursku 7 dana. Šta rade, uči je da pliva, kaže. A to je Dejan Milićević bio kriv. Dejan je da govorio. Da, još uvek sam ljuta na njega. Na Dejana? Na Dejana, da. Ali sin Mijat je tu. Ali sin Mijat je tu. Ali sin Mijat je pobedio prema tome. Dušice, svaka čast na ovim teškim izazovima. Nije ti lako. Hvala, hvala.
kad sam vidio, kad vidim ovog, oni goli, bre, oni ova. Pa dobro, nisu sad baš to. To, pa nije to je bio Photoshop, to je Photoshop. Sve fotomontaža, foto oni montaž. Su bili obučeni. Ja, a ti, ju, iznenađe, mlad, zelen. Da, ovo bi. Šta on kaže, on je maneken, on to snima, tako, rekao, svaka čast. I posle ono što je žena 4 godine ovde, ona, njoj mozak na 15 strana, šta ovaj radi, snima. Još dojim, još ovo. I još ovo. Svašta nešto. Dobro. Hvala vam, bili ste divni. Ja ću da kažem da iz opravdanih razloga sa nama nisu Melani Durmić i Emir Brunčević. Inače su se i oni plasirali u 5. krug među 100 najboljih, tako da će se i oni u nastavku takmičiti i gledat ćemo ih na ovoj glavnoj sceni. Kako su se pripremili, to se odnosi i na vas. Budite vredni i hajde da bude i naredni krug. Zašto da ne? Hvala lepo. Evo nas i u ovom delu studija. Suzana, malo pre smo pričali o tom pevanju i sećam se, poslednji album, vi ste poslednji, bukvalno, izdali za Grand produkciju, yes, tako? Yes. Kapetane moj, istok je na istoku, ja, zapad je na zapadu. Pa čekaj, šta sam ja tu pogrešila? Pa istok je na istoku, zapad je na zapadu, a moje srce je uvek tamo gde si ti. Oh. A, nema veze koja je strana sveta. Suzana, da li je istina da je jedan trenutak, ja mislim da sam to pročitao kod vas u knjizi, kada ste onako mislili da je sve više vam dosadilo, nije bilo nikakvih muškaraca više, niste bili zainteresovani, da ste se molili Svetoj Petki i da je bukvalno na Božić, na Badnje veče, iza vas stajao Simeon? A, nije stajao Simeon, stajao jedan drugi nesrećnik koji je otpao. Pa nije to bio posle Simeon. Toga, ne, to nije bio Simeon, ali sam, ja sam u stvari čeznula za ljubavlju, pravom ljubavlju. Zato ti kažem, ne odustaj od ljubavi. I tako, Sveta Petka i ja u suzama, deca moja mala kaže, mamo što plačeš? Molila sam se da se pojavi neko kome ću stvarno da poklonim to svoje srce. Ovaj nesrećenik je otišao kući, poslala sam ga kući i posle par meseci ili ne, možda krajem te godine sledeće, pojavio se Simeon. Znaš, ljubav se pojavi kad se najmanje nadaš. Znaš, digneš ruke, kažeš, pa dobro, u redu. Pazi, bilo je frajera koliko hoćeš, bilo je ponuda koliko hoćeš, ali prosto to nije bilo to. I Sveta Petka odradila svoje. Ali ste, Boga mi se vine. Hvala joj. Da. Jeste, ali mi smo Simeona svi nekako prisvojili za našeg zeta i svi mu tepamo Simice. Jeste. Iako smo s čovekom na vi, mi i dalje njemu govorimo da je on Simica, pošto nekako ga prisvajamo kao svog. A kako su tebe Grci dočekali kao grčku snahu? Pa znaš šta? Nisu baš bili mnogo oduševljeni, moram ti reći. Prvo, ne vole baš toliko plavuše ovakve, kao što sam ja. Ne vole tako vesele i nezavisne žene. Tako da, ali što to ima veze? Nas dvoje se razumemo, nas dvoje se volimo, poštujemo, podržavamo jedno drugo. A sad familije, kako se slože njihov problem. Tako je. Koliko ali, traje da, ljubavna da. Priča? 21 godinu. 21 godinu. Bravo, Suzi. Pa treba svoju mladost sam potrošio na Suzanu i na Simeona. Mladost sam ti dala. Je, Vesna, nikada neću zaboraviti, ja u avionu idem, letim iz Atine i odjednom uleće sa se širom. Ona Suzana Mančić. Ja kažem, možemo da poletimo. Stigla je gospođica još tada. Ali ste se vi namučili, Boga mi, dok se niste udali. Neće Simeon brak. Pa znaš šta, neće on, pa onda neću ja, pa tako, znaš. Pa uvek nešto iskrsne. Nama je stalno nešto bilo na putu, jel? Ali mi smo imali jako dobru vezu. Sve vreme. Znaš, sa Burmom, bez Burme, nema veze. Imali smo jedan lep život. Putovali, veselili se. Imate ga i sad, hvala Bogu. Pa dobro, sad, mislim, ovih poslednjih godinu dana stvarno je tugo moja najtužnija. Svima. Svima, yes. A ne Svima samo ti, nama. Ne, ja. Da, yes, da. Nema da. Ničega, da. Nema da. Zagrlja i nema da. Bliskosti. Da, dobro, viđamo se, sad smo se drugačije nekako organizovali, ali opet tu smo, jel? Ali kažem, sve ono što je meni trebalo u životu, dobila sam od njega, a on je pored sebe dobio jednu ženu sa kojom je uvek veselo. Jesi naučila grčki? Pa malkice. Ligo.
Pa dobro, ali vi ste opasni, vi ste nekad i egzibicionista, nije on baš uvek bio veseo pored vas. Znao je i Simeon da... To da izbrišeš iz emisije, znaš? Ali ne mogu iz pameti! Dobro, da pređemo na Milicu dok Suzana dođe do daha zbog Sikijevog komentara. Aktivnosti na društvenim mrežama jako. Nekako trend TikToka, Instagrama, Facebooka i Twittera nije zaobišao ni tebe. Pa si se ti na, preko Instagrama neku svoju garderobu i prodavala. Kako si došla na tu ideju i kako je uopšte odziv? Pošto si ti mala, sve u veličini S. Pa dobro, nisam ja u SM. Ali tu su se pojavile već i ostale devojke koje su me zamolile. U stvari, kako sam došla na tu ideju? Videla sam da ima jedna stranica koja prodaje garderobu. Ja sam ih zamolila da prodaju moju. Devojke su naravno prihvatile. I ja sam u jednom trenutku pomislila, pa zašto bi ja ovo radila? Zašto ja ne bi sama to... Tako je. Da trčim, da šaljem, da se dopisujem, da dajem svoj novac nekome. Nešto mi nije bilo u interesu. Bila je moja garderoba, zašto ja ne bi zarađivala, zašto se ja ne bi bavila s time. Svako jutro kad otvorim oči, otišla u poštu i poslala sve što treba. Videla sam to drugih devojaka koje su prodavale svoje stvari, zapravo, ne znam, žene fudbalera i tako te malo devojke koje imaju novca. I... super mi je to došlo. To me je spasilo i situacije u kojoj sam bila, pošto ja sam igrala u Albaniji do prošle godine u februaru mesecu i jednostavno u Albaniji se sve zatvorilo. Ni još nisu počela, sam potpisala i na još dve godine do 40. da osvojim duplu krunu i konačno da se oprostim od košarke, ali nisam uspela. Zato što Edi Rama je rekao da jednostavno ne može... Predsednik Albanije je rekao da košarka, u stvari većina sportova, samo fudbal može da bude i može da se igra i trenira na otvorenom, tako je, a ostali sport ne može. I onda, eto, baš mi je jako bilo žao i krivo što nisam nastavila, ali kažu nešto od marta da će biti. A kako jedna plavuša u Tirani, u Albaniji, kako prolazi? Pa lepo su me prihvatili tamo. Mene ljudi jako vole i cene me, cenili su me zbog toga. Ja sam prošle godine... kao što sam napomenula, igrala u Skadru i tu mi se jednostavno trener klanjao, on je obožavao i ja sam govorila treneru 38 godina, ja ne mogu da igram 40 minuta, ja sam došla samo da ti pomognem, on govori ti si najbolja i po svake utakmice ovako se klanja i jednostavno takvi treneri ti daju i volju i želju, ali moj stil se igra još uvek nije promenio, u stvari u tim godinama, sad ću 39 za par dana, nije se promenio i jednostavno ja sam i padala i gulila kolena i davala po 40 poena i igrala 40 minuta. Tako da... Svarno. Bilo je to lepo iskustvo. A Nikolina, kada se rodilo drugo dete, devojčica, sada Nikoleta, je li tako? Nikoleta, jeste. Interesuje me koliko je to dete učvrstilo još tvoju ljubav i brak sa Sašom? Pa utoplilo definitivno jeste. Ta ženska energija nam je falila, ja to uvijek volim da kažem, jer i Nikolaja i Saša su onako, imaju te muške prave energije, dječaci, jeste. A Nikoleta je sva nježna i prosto nemoguće ne voljeti je. Je li ona mezimica tatina? Jeste, apsolutno. Znači, ona može sve da mu naplati, može sve da mu radi, može da ga budi, da zbog nje ustane. Znači, apsolutno sve što sam mislila da taj čovjek nikada neće uraditi, uradio je zbog svoje ćerke. A kada ti je kupio klavir, kaže on meni, evo, želela je klavir i klavir sam joj kupio. Ali ti si na tom klaviru počela i da komponuješ pesme. Jeste, Siniša. Prvo je stajao onako, sam stajao. To mi je najdraži poklon. Ja nisam neko ko je materijalista nikada bio u životu i nekako baš me iznenadio, pogotovo što nije neki romantičan tip. Dobro, ti privatno se poznajem, pa je znaš da stvarno nije. I onda taj gest, kada sam ja došla sa puta, onako umorna i kada sam ugledala klavira, planirala sam da ga kupim, stvarno je bilo ono, pun pogodak, bio pun pogodak. I nekako sam krenula da se otvaram i... ta moja ljubav prema komponovanju datira još od kad sam bila klinka. Ali nikako se nisam usuđivala, kao strah me je bio da nešto, kao ja to sama. Previše sam bila prepuna nesamopouzdanja. I onda ja sam se onako, ja sam rekla jedno jutro, ustala sam i to više ne može tako. Odlučila sam da stojim iza svojih stvari, da...
u studiju neću snimiti pjesmu ako mi se ne dopada, ako istinski ne osjetim, da nemam čega da se sramim i ako ja to sama uradim, napišem, pa ako se nekom ne dopadne, prosto nije smak svijeta. I evo, ja sam sada u fazi kada završavam svoj prvi studijski album gdje sam većinski autor ja. Eto. Bravo. Bravo. Čak i duetska pesma sa Sašom je zapravo da, pesma koju si ti uradila. Da. A ko je uradio pesmu Sumnjivo lice? Sumnjivo lice je uradio pjesmu Saša Lazić i Aca Krsmanović. Muziku i tekst Saša Lazić, a aranžman Aca Krsmanović. A šta misliš da nam sad svima otpevaš? Može. Na tu pjesmu je baš danas podsjetio Milivoje Čolić i on je mnogo voli tu pjesmu. Eto, rekao da otpevamo sada u emisiji. Da mu ispunimo želju. Jeste. Može. Nikolina Kovač za vas. Gdje si bila? Gdje si bila? Gdje si bila? Reci mi razlog zašto nije ti do života. Samo je duh muškarac koji se oko mene mota. Prvi sa mnom bio noć, drugi sa mnom bio raj, treći taj život svoj. Nijedan nije taj, nije taj. Gdje si bila? Čujem to izbuljeno ti gleda. Kad mi vrata pozvolim sada. Uvijek svađa, uvijek isto pitanje. Gdje si bila? Čujem to i priča i da dalje. Uhažna sam opasno po zdravlje. Nisam ja, nisam ja sumnjivo lice. Ja te volim, smiri živce. Sada veter i vraćamo se nazad u studio. Snežana Đurišić jedna je od najtalentovanijih i najcenjenijih pevačica na ovim prostorima. Tokom karijere koja traje više od pola veka, od poštovalaca i publike stekla je epitet kraljice narodne muzike. Prvu ploču snimila je 1969. godine, kada joj je bilo 9 godina, i do sada je snimila preko 40 nosača zvuka. Prva singlica nosi naziv Baki i Deki, Mami i Tati, a druga je nazvana Poklon za rođendan. Objavljena je 1971. godine. Oprostite, mladi smo mi. Od prve ploče pa do 1980. godine snimila je ukupno 16 takozvanih singlica i u to vrijeme sarađivala sa najeminentnijim muzičarima. Moj
Prvi LP, nazvan Moj Dilbere kuce šećeš, snimila je 1979. godine za Jugoton. Jeste dragi, tako je, kad se ljubi, slatko je. 1982. godine PGP RTB je objavio Snežanin treći album pod nazivom Nema čara od bećara, na kome je osim naslovne bilo još sedam numera. Mala soba 3 sa 3, naziv je albuma objavljenog 1983. godine. Po Snežaninoj popularnosti svedoči pojavljivanje u seriji Kamionđije opet voze i filmu Kamionđije, u kojima je pevala pesmu Kaluđeru moj i danas veoma popularnu. 1984. godine u saradnji sa Miroljubom Aranđelovićem Kemišem snimila je album sa hitovima Sve je prošlo među nama, koji mnogi smatraju Snežaninom pevačkom ličnom kartom. Čiki, dragi, čiki, znam da je muški trič. I u narednim godinama uspesi su se nizali, a Snežana je postajala sve popularnija pevačica. 1985. godine snima album sa srebrnim tiražem, na kom se nalazi jedan od najvećih hitova pesma Pričaj mi pričaj. Album Biće dana iz 1988. godine, na kom je počela saradnju sa producentom i aranžerom Draganom Stojkovićem Bosancem, doneo je nove hitove. Imena mi mog, Noć se sprema, Nek se zna, Još u meni živiš, a štampan je u platinastom tiražu. U saradnji sa Bosancem i kompozitorima Milutinom Popovićem Zaharom, Mišom Mijatovićem i Draganom Aleksandrićem, 1990. godine snimila je hit album Učiniću sve. Da li je to vernost bila? 1992. godine snimila je album Ljubav je raj, sa pesmama Kleo se kleo i Pevam za ljubavi stare. Između mene i tebe. Na albumu objavljenom 1994. godine sarađuje sa Zoranom Starčevićem. Rezultat uspešne saradnje bile su pesme Između mene i tebe tama, Da sam volela neće srce. Naše slatke laži, malo bola više traži, ne zna. Godine 1997. objavila je dva albuma u izdanju Zama, Kraljica i Zoro sestro, sa pesmama Ti, ona i ja, Vrati se još jednom, Blagojno dejče, duet sa Šabanom Šaulićem, Zoro sestro i Tribunara. Oj, jelene mlade, jelene. Sa albuma Da mi je iz 2000. godine kao veliki hit izdvojila se pesma Srna. Da mi je tebe nije. Album Jača od života iz 2001. godine doneo je novih 13 pesama Snežane Đurišić. Muziku za pesme Grešila sam što te voleh, Spomenar i Što ne priznaš pisao je Šaban Šaulić. Velika kuća, veliki. Od 2004. godine Snežana sarađuje sa diskografskom kućom Grand, koja je iste godine objavila njen album Za tebe slobodna. 2009. Velika kuća, veliki grad. Sa pesmom Budi muško nastupila je na Grand festivalu 2006. godine. A sa Lepi moj 4 godine kasnije. Nikome voleo nije. Sa pesmom Nikome nije voleo kao ti odnela je pobedu na Grand festivalu 2014. godine. 24. februara 2015. održala je veliki solistički koncert u prepunom Sava centru, kojim je obeležila 40 godina uspešne karijere. Specijalni gosti na koncertu bile su i koleginice Ana Bekuta, Zorica Brunslik, Lepa Brena. Sledeće godine objavila singl Robinja, a tokom 2017. još dve pesme Nisi me čekao i Posle tebe ti. Tokom prethodnih godina dobila je brojna priznanja. Najpre 2016. godine priznanje najžena 21. veka u oblasti narodne muzike i Estradno muzičku nagradu Srbije, a potom Estradno muzičku nagradu Srbije za životno delo 2018. godine. Koncertom u Sava centru 17. aprila 2019. godine obeležila je 50 godina uspešne karijere. Tom prilikom uručena joj je povelja za životno delo Kulturno-prosvetne zajednice Srbije.
Savez estradno-muzičkih umetnika Srbije joj je 2020. godine dodelio priznanje Nacionalni estradno-muzički umetnik Srbije. Prošle godine objavljena je pesma Nemir i mir, a uskoro nas očekuje i novo iznenađenje. Snežana je trenutno na Koponiku sa svojim izabranikom Vanjom Miloševićem, a po povratku u Beograd ulazi u studio. Ne treba zaboraviti i da Snežanu već godinama gledamo u emisiji Zvezde Granda. Razigrali ste svi uz Nikolinu Kovač, pogledali ste prilog. Suzana, moram da vas pitam nešto. Koja vam je najskuplja kafa koju ste pili u svojoj kući? Najskuplja? Kafa. Kafa? Pa ne znam. Ja znam i to izbriši iz emisije. Ja znam da sam kod vas odbio tu kafu. Stvarno? Da. Zašto? Pa rekli ste ovo je najskuplja kafa, ovo je od mace. Nije od mace, to je njede specijalne životinje, znaš. Da, šta? Da. Pa to stvarno jeste najskuplja kafa na svetu, jer životinjice neke jedu zrna kafe, pa onda... Izvrše nuždu. Izvrše nuždu. To one obrade. Dobro. I onda se od toga pravi kafa. I prvo ti kažem, nisam nešto pala u nesvest, ali... Kad je najskuplja, popili smo. Znači, zavisi od probave da li je jača ili slabija kafa. Slušaj. Znam da je popio, nisam. I šta si propustio? Pa kad će ti se ukazati prilika? Neka mi se takva prilika ne ukazuje. Nikolina, čuli smo ovu pesmu sada, čuli smo ovo Dine Merlina. Planiraš izdavanje tog svog prvog albuma, je li tako? Tako je. Evo, sad znamo, je i ova korona sve usporila, ali kada bih voljela da to bude? Pa kada se ova cjelokupna situacija malo smiri, jer čekam pravi trenutak da napravim promociju i ovdje u Beogradu i Sarajevu i dosta ljudi radi na tom projektu i nekako... Eto, pojavila sam se prije 9,5 godina ovdje na sceni Granda i mislim da za sav taj period, da taj period zaslužuje jedan takav album. A da ne zaboravimo da je pobedila na Iliđi. Da, to ne znamo da zaboravimo. Sa prelepom pesmom. Tako jeste, je. Kako da te zaboravim? Kako da zaboravim? Ali znaš što me zanima isto? Na jednom događaju slikali su tebe i tvog oca i rekli su sve žene su poludele za njenim tatom. Jako zgodan čovek, ali i mama je prelepa. Da. Hvala puno. I se sećaš koliko je bilo komentara? Sve žene, ko je ovaj, pa ona kaže, to mi je tata. Rekao, dobro što Mančićka nije čitala novine, te je bila na... Ali kako se zove? A Suzana, je li istina da vaša mama uvek je našla neku manu? I ako ste bili toliko lepi, uvek je nešto rekla, Suzana, ovo nije dobro, ovo nije... Pa znaš šta, ona mi je bila najbolji kritičar i najbolji mentor i najbolji agent u mojoj karijeri. Ona je bila ta koja je gledala šta radim, kako se slikam i davala mi savete. I procenjivala jako dobro ljude. Da, i jako dobro procenjivala ljude, bolje nego ja. Tako da, uvek je nalazila mane, ali to je dobro. To je dobro, jer to ti je ona pozitivna kritika. Nemoj mnogo da se smeješ. Ja sam bila poznata po tome što sam se smejala non-stop. Ali svi ti zbog toga obožavamo. Biće moja nemoguće. Ali za to je kriv bio Vanja Bulić. Jer dok idu reklame, oni priča viceve i mi kad krenemo u živ program, ja crko od smeha. I onda me majka kritikovala, nemoj se smeješ toliko. Smanji malo. Nemoj da koristiš crveni karmin. Ne stoji ti dobro. Uvek imaj ustručenu haljinu. To ti dobro stoji. Tako da ja i dan danas pratim njene savete i kaže šiške. I evo sad sam ja ponovo vratila šiške. Da. I ali da moram da kažem nešto, izvini. Gde mamu nije poslušala. Šta sreća? Sad sam rekao mojej drugarici Sanji. 91. Budva, ti u Mercedesu, ja u drugim kolima, ti s kačketom na glavi, lomiš kroz kanjon Morače, najvećom mogućom brzinom, 12 prekršaja praviš, ja 14, obilazimo se na punoj liniji, a mama skamenjena sedi pored tebe. Tako da znaš da nisi... Hrana žena bila! Bravo, Bojo, to je ta memorija. To je ta memorija, da. Ali ono što se mnogo pisalo, da li je istina da se Zorica Brunci naljutila na vas ili nešto, ste rekli da je ugradila silikone i to je žena mogla da
pročitao u vašoj knjizi. Pa nije se naljutila, ali s pravom je rekla, znaš šta, mogla si prvo da me pitaš? To je istina. Da. Ali mislim, to je istorija i ostalom, to nije ništa ružno, nije ništa strašno. Je li istina što Nemac napravi da to... Što Nemac opravi? Pa to niko ne može. Vidimo! Tako je, sad Suzana je pomenula knjige. Milice, ti, tvoja knjiga... Ja radim na njoj. Evo, najavljujem je nekoliko godina. Sam si najavila da hoćeš da napišeš ozbiljnu knjigu o svom životu. O svemu što ti se dogodilo od detinjstva do današnjih dana. Jest. Pa, bit će to jedna prelepa knjiga koju ćemo potpunosti opisati i ja mislim posle koje ću se, ne znam da se Suzana slaže, preporoditi. Jer jednostavno ja bih volila da ljudi pročitaju istinu. Mnogi su me osuđivali zbog mojih izbora u životu. Ja kažem 1000 puta da sam znala da su pogrešni, ne bih birala. Niko nema pravo da osuđuje nikoga. Niko, ja polazim od sebe, tako je, i niko nema pravo na to. Ali opet mislim da će to biti jedna predivna biografija i koja još nije završena i svake godine najavljujem, ali kako mi se dešava i sve te neke stvari, volela bi da budu u knjizi, volela bi da ugledaju svetlost dana, možda ne sada, uskoro zbog situacije koja nas je zadesila, ali sigurno će biti u skorije vreme. Bravo, pa to je to. Dođe smo nekako do kraja naše emisije. Devojke, mnogo vam hvala. Baš hvala mnogo, vama. Mnogo, mnogo. Da nam hvala prođe za korona, devojke. Tako je. Da nam prođe ova korona što pre i da se grlimo, ljubimo, izlazimo. Tako, bez straha. Bez straha jeste i da provodimo mnogo, mnogo vremena zajedno. Da bude nova pesma, da bude još hvala neka puno. Knjiga. Tako uživamo je. U tvojoj divnoj emisiji. A da ti igraš basket još uvek. I još mnogo, mnogo možeš to. I da napišeš knjigu i da se mnogo, mnogo zaljubiš. Hvala puno. Dogovoreno. Hvala vam puno. Hvala tebi, Vesna. Pre nego što lopticu prebacim u polje kod Sanji Voje, ja ću se vama zahvaliti što ste nas gledali ove nedelje. Zamolit ću Sinišu da takođe to učini, a i da podeli poklone našim gostima. Naravno. E, ovako. Ajde, Milice, idemo dalje. Može. Idemo dalje. Od hvala. Vitalisa poklon. Imaćete zgodne noge. Izvolite. Ja želim samo da se zahvalim Fraktura centru. Svima vama, naravno. I, drage dame, uživajte ovim proizvodima koje ste dobili. Hvala. Hvala. A i Sanja i Voja imaju kome da se zahvale. Hvala puno i našim kandidatima iz Zvezdi Granda. Jeste, evo, naši divni kandidati, nažalost, Tričkovićka je morala da ode, Mija Tenerozan, fali mu mleka, tako da je morala da napusti emisiju i nedelja je popodne. Draga moja deco, kako vas ja inače zovem, imali ste prilike da čujete i vidite kako gleda na sceni, a da tu nije žiri, i da uživate i da vidite kako to rade velikani scene kao što je Nikolina, kao što je Ljuba Peručica, kao što je Boba Rajević. Jeste nešto naučili? Jeste, a? Dobro. Dakle, ali pratite iz to. Iskustva, iz životnog iskustva Suzane Mančić i Milice Dabović takođe. Mnogo hvala pametnog. Hvala i vama, lepog deco. Lepog je moglo da se čuje. Da. A mi ćemo sada uz jednu malu zvezdicu da vas pozdravimo. I kao što Voja reče, zvezdica, pa mi. Ovde su uvek neke zvezde i mi želimo da jednoga dana izrastu u što veće muzičke zvezde. Na samom kraju da se zahvalim Fashion & Friends u svoje ime i isto tako još jednom da pozdravim prijatelje naše emisije. Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnovlja popucale kapilare. Sa nama su i Soker sportske kladionice, koje su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji onih koji priređuju sportske igre na sreću. Najbolje kvote, fenomenalni bonusi, uživo klađenje, online kazino, sportske kladionice Soker za prave igrače. Tu su i goji sokovi sa goji bobicama sa Himalaja, goji jabuka, goji malina i goji breskva. Budi prirodan, budi srećan, goji. Net TV Plus, za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. I za kraj Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I evo, prilaze mi moje drage kolege, ovaj kvartet, može tako. A ima i Siniša nekoga da pozdravi. I ti imaš nekoga da pozdraviš. Čekat ću sledeći nedelje. Sam jesu. Okay. Sledeći nedelje, novi gosti, novi kandidat. Prijetno.